u novoj epizodi podcasta U četiri zida. Gost je moj kolega, novinar Igor Mihaljević. Igore, dobrodošao, baš sam srećan i drago mi da si danas gost u ovom podcastu. Bolje te našao. Hvala ti. Rekoh, moj kolega novinar, i ljudi te znaju prevashodno po tom angažmanu koji si imao uglavnom u štampanim medijima, možda i dve decenije, a? Možda čak i više. 25 godina. Da. Opa, bravo. U Dnevniku, a onda kasnije i u ovim elektronskim, odnosno online medijima. Ali sad ću da parafraziram naslov tvog bloga ili kolumne. Ti znaš zašto sam ja tebe pozvao, a ja to nije zašto. Samo zbog tvog pisanja, pa i o muzici, već i zbog toga što se ti baviš muzikom ili si se bavio. Tako je, basista sam... Da li možemo sam... da pričamo i u sadašnjem ili u prošlom vremenu? Apsolutno možemo. Basista sam grupe Hirurgija iz Novog Sada. Velik pozdrav Vladi Bajiću, Zokiju Držajiću, našim drugarima, i aktivan sam i u tom smeru. Jesam, da. Bend malo sad čuči, škripim, učimo se sa bubnjarem, ali da, mogu da... uvek ti bubnjari, ja. Uvek ti bubnjari, da. I jesi vidio onaj mim što sam kačio za bubnjare? Kada tražiš bubnjara u Novom Sadu, i kada ga konačno nađeš, a onda mu je biografija kao Kalabiću na Wikipediji, onako otprilike, ili Ljotiću, kome već, znači prvo svira za Treći Rajh, pa svira za Kraljevinu, pa svira za komuniste, pa svira za FNR, tako i ovo, znači bubnjar koji nije od Silvane do Nirvane, jako je teško naći, a da ume da svira. Znam, taj problem postoji jako dugo i ne samo u Novom Sadu. Da. Ali u Novom Sadu izražen to, mislim, svi bolje bubnjari koje znam imaju bar pet bendova. Pet bendova, to je prvi problem koji je ovako golim okom uočljiv. Prezauzeti su oni koji valjaju i što mi nikad neće ući u glavu, jel da, nema dovoljno devojaka bubnjara. Zašto je to tako, da li je patrijarhat toliko brutalan? Nemam odgovor. Vi ste htjeli devojku bubnjarku za Hirurgiju ili je to za pažanje? A to je samo za pažanje. Aha. Apsolutno, što se mene tiče, može ovaj sto da svira. Ja nemam problem, može oktopod da dođe. Nije nikakav problem, kamoli devojka, ali prvo za pažanje je da, naravno, bubnjari su jako teški za pronaći, barem u Novom Sadu, da umeju da su slobodni, i nema devojaka za bubnjima. Generalno ih nema, ovako, stvarno je osveženje kad vidiš devojku da je u roku, panku, metalu ili bilo kom. Ali da ti kažem da ih sad ima više nego ranije. Mislim, posebno u ovoj nekoj novoj generaciji bendova ih ima čak i više nego što ih je bilo ranije. Krenulo ranije su bolje. Baš bila retkost, sad ih već ima, pa i u nekim novosadskim bendovima. Hirurgija je, za one koji ne znaju, autorski projekat Vlade Bajića, takođe naše kolege, koji je nekako, čak nije ni klasičan bend, više to neka ono, kako bih rekao, neka njegova poetska nadahnuća koja su... Kabare makabre. Eto, da. Kabare makabre koji bi mogao da se onako stavi pod konceptualnu umetnost jednim svojim delom. Međutim, ti nas nisi čuo dugo. Nisam. I Vlada Bajić je i sam basista, i onda je on u jednom momentu prelomio da želi da se posveti publici i mikrofonu i da ima svu slobodu. Znaš sam kako to ide, da koliko god čovjek dobro svirao bas, zavisi od performansa koji želi da ostvari, onda je tražio basistu i znao je da sam mu ja rekao još odavno, ako bude želeo da me zove, zvao me, to je naravno krenulo okej, i onda tih godinu, dva dana, dok je COVID trajao, to se zvuči malo više, zvuči malo jače. Možda bi ti se čak i dopalo. Manje je... Meni se dopadala Hirurgija i pre, mislim, čak i on izdanje ima taj karabit, ima već... kabaratski moment, naravno, to je greota gasiti, i živi u tom nekom melosu, tom senzibilitetu, još bolje reći. Ali smo Zoki i ja mu ga dali malo, dali smo mu na težini, da to dobije na agresivnosti, ako hoćeš, ali da ne izgubi tu divnu, nežno, to divno, nežno zlo koje izbija. Da ima tu toplotu, ali da je onako čekić od muslina. Znaš, presvučen vibranijumom. Da možeš da se prevariš ako nisi pažljiv. Da. Ako nisi pažljiv, posećaš se. E, upravo to. To nije... prvi autorski projekat u kome ti učestvuješ, ili tako? Meni si ti svoje vremeno davao, a sad ja ne mogu setim kako se to zvalo, bio neki hip-hop neki. Da, ja sam bio sa Miloradom Gruborom, MD Ghost, Strollerman, da, to je dan, Strollerman postoji i dan danas, evo Grubor ako sluša ili ako gleda, eto i njemu poziva, mi smo snimili nekih 15 take-ova. Ti si meni nešto to, ima to možda 10 godina. Ima to preko 10 godina, mi smo to snimali kod njega na Novom Naselju, u kućnim partizanskim uslovima na mikseti staroj, i to i dalje postoji, to nikad nije isključeno da će se reaktivirati, jer smo nas dvojica, stvarno njegova inicijativa bila, on me je zvao, i stvarno čovek, on peva u horu Srpskog narodnog pozorišta, jako je dugo u muzici i miksanju sve što, i nas dvojica smo
taman toliko različiti, a opet imamo zajedničku liniju, da je njemu trebao, to su njegove reči, njemu je trebao neki grunger. I onda je on u tom hip-hop ludilu trebao nekog grungera, progera, čega već, da mu tu malo zaprlja i da unese. I onda smo se nazvice kliknuli ono u roku od odmah i generalno je, on je tu sofisticirani um, ja sam ono zidarska cigla i macola, dakle, ja štancam lupove, ideje, a on je taj koji će samo jednom momentu kaže, e, stani, to je to. Daj mi ovo, samo ima uho za to, neverovatno, i onda tako smo stalno radili. Gruvali, evo, nadam se, nek ne zove. A to pa ćemo... može da se negde ovaj, čuje, ima toga na YouTube-u? Nema već, na YouTube-u, nema nismo, nigde, kasne, nismo kačili, zato što koliko god ja bio negde proto-punker u duši, ja volim kad je to sirovo i toliko grešaka ima i tih neplaniranih loših stvari da me je sramota da ih kaže. Aha, da, znam. To možemo mi privatno da puštamo da. I čak nekim ljudima koje ne poznajem, ali ne javno, mogu kod kuće mene da čuju i to je jako zanimljivo, to je živo i aktivno, iako mi ne radimo na tome. Ali da kačim negde blame, onako da budem iskren, ne toliko zbog grešaka, nego zbog tih neizrečenosti koja je ostala na tim tejkovima. Nije meni problem što ja omašim notu ili zeznam dinamiku, da. Nego što nismo zapravo ni rekli ono što smo hteli da kažemo i onda mi je greo tada tako puštam nedovršeno. Ajde ve jednog dana. To je jedino Johnny Štulić prolazi da pusti sve što snimi. Ono, da. Evo moram reći, ja ti znaš moj stav, Branimir je... retko talentovan čovek, neki će reći ravno genijalan, ja sam kadar i da se složim. I Azra je bend koji ja baš poštujem, ali oni zvuče krš. Ne, ne, to i snimci, to je, mislim, ne svi, ali puno snimaka zvuči baš kao da je ono to snimio sve što me palo na pamet, a snimao neki koji je bio tu s meni na u studiju. Zateko se neki čovek i onda još čak nije primetio da mu stoji jastuk na kondenzatorskom mikrofonu. Recimo, to je neverovatno. I onda ja, evo, zaista potpisujem zato... da je to najbolji, najlošije snimljen album u Jugoslaviji. Jeste, jeste. To se potpuno slažem. Krenuli smo s tom muzičkom karijerom, pa ajde da onda to kao nastavim još malo. Koliko dugo sviraš, odnosno da li ti je ta, da kažem, muzičarska karijera toliko duga kao i novinarski staž, čime si zapravo prvo pre počeo da se bavim? Duže, da. To nikad neću zaboraviti. Mene je na bas gitaru navukao političar Borko Stefanović, koji tad naravno nije bio političar, nego je bio basista grupe Generacije bez budućnosti. Borko basista, vokalni solista, kako se skandiralo na koncertima GBB-a. Da. E, i pošto je cina Vladimir Cinkovski bubnjar, moj porodični prijatelj, mi se znamo, naši roditelji i sve. I onda sam ja jednom došao na probu njihovu sa drugarem jednim, čisto da sam ovom tu da slušam, klijent sam bio, to je 90. 91. 90. recimo. I taj moment kada Borko pali onog čajeveca od stop, onaj veš mašinu Rudi Čajevec i koja je onako naravno prvo pukla na toj 15-ici, izbacila onaj puci, osetalo se tih 50 herca nekih u vazduhu, e to me je kupilo. Ta sposobnost bas gitare da istovremeno svira i ritam i melodiju, da radi i perkusiju i tonove ako čovek ume i hoće, to mislim da nema ni jedan instrument, to je bila ljubav na prvo pucanje membrane zvučnika. Totalno. I traje i danas. I traje dan danas. Sad naravno bila je tu pauza, kao student sam radio u diskoteci Kontrast, dok je Kontrast bio pravi klub, a ne folkoteka koja je nažalost spaljena sa ljudskim životima. I tad nisam svirao dugo i onda se vraćam u kavere sa High Low 2000-ih, to kreće ponovo dok me ne puca film i želim nešto autorski naravno da radim, da se iskažem sa Vladom, je to moguće. Koliko pa, znači, god Tezga bila bolje plaćena, sa Tezgom može da se živi, koliko toliko, sa autorskom muzikom može ako je čovek poznat, ako je uhodan, ako ima publiku koja će to da kupi i plati, onda može, ali za sada idemo... tako, pa nadam se da ćemo stvarno, evo, pandemija nas je malo izbacila i ti problemi s bubnjarem, standardno, evo, baš jako sam nestrpljivi, Vlada i Zoran i ja, želimo da sa novosađenima sviramo i da se radujemo zajedno, ali hajde, doći. Dobro, ja navijam za to i držim vam palčeve. Da, pošto neću rita mašinu. To sam hteo malo čas da pitam, ali da, znam kakav si ti po pitanju ti stvari, pa nisam ni pitao. Nemoj da me shvatiš pogrešno, postoji muzika gde ritam mašina može da legne sam. Ali rekao, htio da kažem malo pre, recimo, evo, Goribor je jako dobar primer da može da bude, mada su oni radili naravno koncert i sa live bubnjarem, ali i sa mašinom i to je stvarno, postoji... pritom dve gitare i
dosta toga, puno efekata i da, tako. Da, ali evo sad si rekao, da. Dve gitare, mi nemamo da, dve gitare. Pa jeste, da. Kad čovek ima dve gitare, ako ima samplove, ako ima kompjuter, ako ima, ne daj Bože, aranžer sa sintovima, pa onda da, onda imamo tu soničnu sonični diverzibilitet. Da. Dovoljan da i ta ritam mašina može nekako tu da se nađe dobro, a da ne izgubi na udarcu i na energiji nastup, emocija. Čini mi se, i verujem da ne grešim, da je u slučaju hirurgije da bi se to prosto... To bi moglo da ide da recimo Vlada bude sam, pa da ima tako neku elektronsku pozadinu, što on često i radi sa Duškom Domanovićem, našim pesnikom. Da, da, da. Da onda Dule Domanović recituje poeziju, a Vlada u tom njihovom kabaretskom izrazu svira bas i ima kompjuter sa strane. U takvom nekom izrazu, apsolutno, bez daljnjeg, nema potrebe, bubnja može samo da smeta. S druge strane, u hirurgiji, kakva je sada, a niko je nije čuo, nažalost, nismo taj revežbani materijal i sve to, treba nam bubnjar. Jer dok tu ne postoji čovek od krvi i mesa koji zvekne taj doboš, nažalost, to ne radi. Kao Marilyn Manson, sećam se, kad je počinjao karijeru, nije to zvučilo ni loše, toliko on je live jako dobar, kažu ljudi. I onda mu je odmah na prvom koncertu došao neki iskusan lisac studijski i rekao, dečko, moraš bubnjara da imaš. Pa kao, ne, zašto, ali ovo zvuči dobro, ma kaže, ja znam da ovo zvuči dobro i nemoj pogrešno da me shvatiš, ali onaj u 58. redu želi da vidi prasak znoja kada ovo izvizne od membranu. To pomera ljude na primordijalnom nivou. Znači, to nije sad ja analogni tip, kukam na tehnologiju, naopako, tehnologija je najbolja stvar na svetu i što više treba imati. Ovde je samo stvar čisto energetskog transfera. Znači, ne može, koliko god da je sample dobar i bi dobar, živ bubnjar i to kad ti vidiš da to ljudsko biće sa svojim ekstremitetima pravi, tu se pravi prosto takva energija da u tom žanru mašina ne treba da radi. Ali opet i Prince je lepo rekao, ja sam prvi ubacio ritam mašine, pa su svi ubacili ritam mašine, pa sam ih ja izbacio. Ja verujem da on hteo da kaže, on inače nije bio skroman čovek. Da, nije mu to bila karakterna nije, sabina. Ali okej, okay, pazi, ja zaista, skromnost je najmanje kvalitetna vrlina, ako ćemo pošteno. Zato mi se kosa na glavi diže kad neke ljude u ovom društvu stalno potenciraju kako su skromni i kako je to divno, a onda ja kažem, pa dobro, postoji hrabrost, čovjekoljubivost, požrtvovanje, empatičnost, solidarnost, inteligencija, vrednoća. To su sve vrline bolje od skromnosti. Objektivno, merljivo bolje. No, princ je rekao da, ne zato što je neskroman, nego mislim da je bio stvarno toliko inovativan da je video korak dalje, ko što je Bowie video tri koraka dalje. I onda je on izbacio zaista ritam mašine kao autentičan umetnik koji je našao novi izraz, a ne zato što je hteo da napravi foru ili da nekome nešto dokazuje. Ne, zaista mislim da je bilo onako organska promena i da to je leglo u tu muziku savršeno, pa zato je on kultni muzičar upravo zbog toga neviđen, ali baš velik gubitak. Šta je sa tim starim pesmama hirurgije? Ili to svirate prearanžirano? Mislim, kako da kažem, starim. To što je obiljeno da, na onom disku da, pre... Disku, da. To neka 2010. 11. Da. Radimo sve pesme. Uh-huh. Neke su manje pretumbane, neke su više pretumbane. Ali čak i one koje su pod navodnicima, gde su intervencije bile češće i jače, to su i dalje te pesme. Nismo hteli da pravimo od njih ništa novo. Uh-huh. Nego je samo bila postavka, ideja, premisa je cela bila, ej, imamo sada, ja neću svirati bas, ja ću samo da pevam, dovešćemo Igora, jel da ja ću da sviram bas, i onda možemo notno da izgurvamo jače, pa će Vlada pevač tu da se izrazi kako najbolje može. To su sve pesme koje bi neko ko sluša hirurgiju prepoznao na 1-2, ali bi naravno čuo da je nešto novo. Ne ja kao čovek da je došao u bend, nego bend ima drugačiju glazuru. Ima taj melos, malo drugačiji, verujem na ka zanimljivijem i ajde da se ne lažemo širem spektru publike. Ajde, to ćemo da vidimo. Iskreno, izvini, ja sada napravim svirku, da hirurgija sad napravi svirku i da pošaljemo pozivnice svim ljudima, mislim da bi Dis i Vasco Popa došli prvi. I onda bi imalo jedno tako tri prazne reda, ja laskam sebi da bi nas oni slušali, i onda bi bilo tri prazne reda, pošto budemo realni, to nije muzika koja je laka za slušanje, traži baždarenu dušu i uho i to je u redu, mi ni ne očekujemo da budemo... Naravno, ne treba ni sve da bude za svačije uvo. Pa da, zamisli da se svi slažemo u svemu naopako. I da, i onda to nije za duga slušanja, ali... Opet kažem, otvara jedan novi prozor, jednu novu čakru u soničnoj paleti koja je nama malo dostupna ljudima i verujem da je dobro.
Pričaj mi malo o tom iskustvu muzičara u cover bandu. Mislim, ja sam raspoložen da pričamo kako da o tome. Ne. Da. Pa, jer, nije to greh, to je sramota. Ne, pa nije sramota, zašto nisi svirao narodnjake? Mislim, ti si svirao rock. Svirao sam XU rock, tako pa da narodnjaci su... Recimo, umešani, da. Dobro, da. Tu sam purista, eto, da, to jeste malo folkom. Ali šta dosta da si dugo svirao u da bendu High Low i da jedno vreme si živeo od toga, zapravo. Bukvalno, to ti je bio glavni izvor prihoda, da. To je uz donacije za pisanje bio glavni izvor prihoda, da. To je bio period kada si prestao da radiš na, da, na o radiju, odnosno na RTV-u, a da nisi krenuo u taj posao koji danas radiš. Pa ne, nisam se bavio kontentom da preživim, da, nego sam da isključivo su bile svirke i donacija kao crkveni miš, onako. I onda je ta svirka, taj novac od cover benda je bio za hranu i račune presudan. Ali High Low je, da budemo precizni, znači bio bend koji je svirao, pržio. Ozbiljno mislim, to smo je pržili, da. Da, to i je ono što je meni ulivalo nadu u bolje sutra, da se tako izrazim, je što smo radili svadbe. Radili smo svadbe i korporativna slavlja. Jako malo u odnosu na konkurenciju. Sad kad kažeš svadbe, svi će pomisliti, aha, znači bilo je narodnjaka, ali ne, bilo ne, su to rock'n'roll svadbe. Zapravo da je genijalna stvar. Postoje mladi ljudi u Srbiji, Novom Sadu, Beogradu, koji hoće da na venčanju da im se svira Rage Against the Machine, Red Hot Chili Peppers, Metallica i Megadeth. Pa bravo, kraljevi. Da. E, mi smo tu da vam uletimo. Naravno, tih gaža nema puno koliko ima narodnih, ni blizu. Honorar nije ni blizu velik. To ljudi prosto ne možete da tražite kao narodnjaci. Prosto, a ne, nisu obavezno mladenci sirotinja. Sirotilja, nego da. Prosto niži su honorari, ali nije manje svirke. I mi smo tukli svadbe od po 6 sati. 6 sati sviranja, 7 nekada, u 2 bloka od po 3,5. I nema stajanja, nema pauze. Znači, možda a svadba, evo, svadba, kao prava svadba, bude to supa, sarma, pečenje, evo, sve ako to. To savjetujem to svima, me zanima, da, da, full svadba. Recimo, šta savjetujem svima koji žele da se venčaju? 2 stage-a, kao na Exitu. Molim, dakle, lepo. Verige, drugar moje se ženio i on nas angažuje i mi verige, koji su na zlom glasu, jel da, po muzici i svega, međutim, lepo vreme, jun, u bašti je ono, tambura stage, tamburaši, otvoren, tamo ima onaj atrium lep, hrana, oni sviraju, čovek izađe na vazduh, odmori, e, ako neće to, uđe lepo unutra, mi prangijemo 7 sati i može da sluša rock'n'roll alternativu. I još punk, neki silent disco da se organizuje. E, još samo silent disco da ima ispred kod taksista i evo, 3 stage-a, znači, ali beš za also, after, da. Totalna pobeda, moguće izorganizujete, nije čak ni skupo koliko deluje, da se lepo, jel da, učini i starijima i starom svatu i kumovima i ovaj, ko voli tamburaše, neka uživa, ništa sporno, ako hoće da sluša rock and roll alternativu, neka uđe lepo unutra i svi srećni, stvarno. A jeste imali neko ograničenje šta ne svirate? A da je to kao rock and roll, da je XU, da nema pa ono... znaš kako, nije toliko, vrlo jednostavno, i to da, pre nego što me pitaš, a to me svi pitaju da li smo imali Braidzile. Jel da, Braidzile je kao mešovina mlade i Godzile, to je ona nemoguća mlada koja sad, ne, zaista, da, stalo im je da sve bude cakum pakum, naravno, ali prvo je prosta procedura, mi njima spakujemo na stotine i stotine nekih pesama. Oni izaberu šta hoće i uvek izađeš u susret mladencima i pitaš, ajde, šta bi vi da slušate, a da mi nemamo ovde i da je izvodljivo da skinemo i da zvuči dobro, pošto znaš i sam, neke stvari band skine i sve je tačno, ali ne rade. Da. To je neverovatno, znači sve u notu odsvirano, svi instrumenti su tu i sve je lepo urađeno, međutim pesma ne radi. A onda recimo imali smo jedan banalan primjer, tipa Oliver Mandić, Ja biću tu, pesma. Mislim, to je pesma koja ima klavir, gudače, 2 gitare. Da, da je izaranžirana onako. Pa izaranžirana, bogato, jeste, raskošno. Mislim, tu ima, znači, i onda su mladenci jedni rekli kao hoćemo to. I mi smo došli na probu i čisto tako iz zezve, pa aj probamo tog nesrećnog Olivera Mandića. Mislim, to je dobra pop pesma, da se ne lažemo, ono. Pa puno njegovih pesma su dobre pop pesme, apsolutno. On bi trebao da čak bude naš Bowie, pa nije, da, pa je postao nacionalista. Ove, i da, uglavnom, ajde probamo čisto zezve, radi, nemamo ništa, imamo jednu gitaru, jedan bas, bubanj, nemamo ništa. To je radilo, to radi. I ljudi uživaju, i ono traje, aj ponovo, daj još jedan, prosto leži nam. I onda i bez gudača, i bez klavira, i bez ikakvih aranžera i svega ostaloga, pesma radi. A nekada sve imaš, a ne radi.
Da. O, ja sam bio na nekim svadbama na kojima je kao, da kažeš, narodnjački bend, odnosno taj neki klasični, pa onda kao oni da ispuštuju mladence, nauče neku kao rock, najčešće to bude igra rock and roll cela Jugoslavija, Bože, da. Da ne bude Moji su drugovi, to se i ne računa više u rock pesmi. I Mornar. E, dobro, ima tih, da. Da. A ima onaj video, ne znam da li si to, već sad ima dosta godina, na nekoj svadbi je narodnjački bend svirao Kako bih volio da si tu, Goblin, odnosno Video Sex, da, Anja, volim te, da. To je fenomenalno, to je baš jako dobro izgleda. Ajde se ne. Ali ovo bi bio znači neki kao kontra varijanta, recimo da su vama kao rock bendu tražili da svirate nešto što zalazi u Znaš kako, vode. Lepota rock svadbe je u tome, a možda je to samo naša politika benda High Low bila, ali ja sam negde verovao da mi je, to mi je zdravorazumski zvučilo da bi svi tako trebali da rade. Kad god se neki šaljevac pijan ili trezan pojavi, a ti mu kažeš sledeće, ovaj bend pokreću mladenci i niko više. Znači, oni naređuju kad krećemo, šta sviramo. Ako mlada dođe ili mladoženja i kažu sviraj mi... Sviraj Maidene. Znaš sviraj to, Maidene to pet puta za redom, mi sviramo Maidene pet puta za redom. Jasno. Ako dođe otac njihov, stari svat, kum, može samo da nam poželi dobar dan i da uživa u svemu tome. Nema, neki ide ne kaže mladoženje, pa nek ovaj. I niko nije tražio stvari koje ne radimo, niko nas nije kačio parama, jer smo mi honorar dobili, mi nismo u šatri. Najnormalnije je bilo bez i jednog incidenta. Naravno, neko se tu razočara, dođe čovjek pa traži Time, traži Makedoniju, traže tako stariji ljudi, Lebi Sol, traže da, ovo. Da, da. Onda mi iskreno kažemo, pa znate kako, pod jedan ili ne znamo, otvoreno, ili znamo, ali nismo vežbali, ali uvek se sve završi, pa znate kako, mladenci su izabrali repertoar. Ko smo mi da im... Da, ne, nekako da, se sakriješ iza toga. Sakriješ i za mladenaca, da. Naravno, čak i kad znamo i onda prosto pesama ima toliko da neće ni osetiti. A izađeš i kaže, odsvirat ćemo vam nešto slično. Ne bojte se, bit će nešto u tom da se i vi proveselite. Ma, e, kad ga braća nisu besna, to radi jako lepo, kažem, i niko nas još nije razveo. To ne. Vidiš, to je jako dobro. Možda je to ključ za uspešan emigrirali su, ali se nisu razveli. Znači, dobro, dosta, od svih svadbi niko nam se nije razveo, nije bilo niko nije potukao, niko nije ubio ili šta već. Ali dobro. Da, jako sam, kažem, ohrabren bio i verujem da to i danas postoji. Da, može sigurno, da se da, sviraju da. Se rock svadbe i tekako. A ovo što si rekao, kao narodnjaci, band, pa sad im neko kaže, ma to su najnamazaniji majstori koji postoje, ne svi, ali ti narodnjaci koji sviraju tako te trash, džubret, pa oni imaju opremu koja košta pa dobro, da. Sama sastrašujuće. Jeste. Ali to nije najvažnije. Oni sami po sebi, ljudi sviraju fantastično. Oni mogu da ti sviraju jazz. Mogu Weather Report da sviraju, mislim, ono ovako, da samo da poće. Ali ne, oni imaju šta radi, šta pali i onda oni tačno imaju sad taj zabran. Onako, Mornar, električni orgazam i tako ti hitovi koje će sad i ove od 60-70 bumere da malo cimnu. I to je meni negde simpatično, naravno, meni je, kažem, jedino žao što ti koji umeju i znaju, ne rade to, znaš, a mogli bi, ti znaš da Saša Matić otvara nastup pre sa Floydima, znaš, jel da? Ceca, Saša Matić sviraju muziku, kreće vol, ja ne ježio sam se. Za Cecu ne znam, za Sašu Matić, mislim, ne znam ni za Sašu Matić, ali to mi nekako, mislim, znam koji ljudi sviraju u tim bendovima. Ima to filere, je... da. Intermezzo filere koji su Floydi na nivou, evo da Waters dođe sa Gilmorom da kaže prijatelju, može, mada čuo sam, kažu mi drugari, da je Matić naci, fašista ga zovu, nacista, neviđen. Mislim, on je čovjek slep, on ima sluh kao slepi miš, mislim, on čuje neverovatne stvari što mi nemamo u kom smislu fašista prema kao odnosu prema nacije, prema da. Ne, nek se ne ljuti, nek se ne ljuti čovjek, ne mislim da ne mislim ja, pa to da budemo precizni, da muzički je naci. Znači kad mu se dođe na probu, to je lik koji će ti reći ej, čivija ti tandrlja ti čivija, bridge ti radi, rezonuje nešto, on čuje apsolutno sve ko Stevie Wonder. Ali to kažu da nekad ume da bude problem, ovaj, ljudima koji imaju apsolutni sluh ili to tako jako dobro čuju, realno mi da kažem, obični smrtnici, dosta toga nam se zadenfuje, čujemo ono što treba ili ono što želimo, da, a mi čujemo kad ono čuješ što si sve, onda te to i ne... E, da, upravo to. A on je, kažu, toliki profesionalac talena da je ono naci na probama i nema mora, ajde da si profesionalan, navežban, tačan, to se ne dovodi uopšte u pitanje. Da. Nego što se tiče samog sviranja, ma nema svaki harmonik, fažolet će ti čuti, ono, ako si nanometar preko praga prešao, ono, registruje, diš, gasi aranžere, znaš, ono, baš je Da. Opasan je za saradnju, što ja cenim u svakom slučaju,
tako greškom kad sam ga slušao i sve to, prosto nisam ja neki fan naopako, ali to zvuči. I onda mi je žao, znaš, zašto sad sviraš to đubre, a mogao bi da... A možda je probao pa mu nije išlo, pa je pa onda shvatio da, mu nije išlo. Da je tu kao ima para, ima publike i... Da. Kad kreneš da muziku doživljavaš kao posao, a ne kao neku vrstu, kako da kažem, zadovoljstva koje te pre svega ispunjava, onda si na sve spreman. Mislim da ćemo doći na taj deo. Zato ja imam građa i protiv njega, mislim građa. Žao mi je što on, od njega do Lady Gage, do tako nekih neverovatnih ljudi koji bi mogli da prave nezamislive stvari, ali eto, da li je to linija manjeg otpora, da li je to cash, da li je to nagovor nekog producenta, ja više ne znam. Naravno. Ili je sve to ili zajedno. Je sve to zajedno, oni se naprosto odlučuju za neku zonu komfora njihovu koja će da radi jedan iz jedan, kao filmove što snimaju u Hollywoodu, znaš to bolje od mene, prvo što gledaju je cashback. Znači, da li ću ja od svojih 200 miliona, koliko košta A film klase, dobiti milijardu? I on ti kaže, pa ne, dobit ćemo 520 miliona možda, ali ako ubacimo, ne ubacujemo ništa, prodajemo ono što prolazi. Pa kao čekaj, znaš, daj nove likove, daj novo ovo, daj da probamo isto i muzici. Ne, radimo na ziher. I onda radići na ziher, ti dobiješ, šta dobiješ? Znači, dobiješ Lady Gagu, koja je vredna da padneš u nesvest. Talentovana još više. Ume da svira, ume da peva, ume da piše, ume da džuska, ume da... Aj da glumi. Ume da glumi. Znači, ima sve. Ali dok njoj nešto u životu verovatno ne klikne u glavi ili gde već, ona će se držati onoga što zna, bit će u toj zoni komfora koja je profitabilna, mainstreama će se držati naravno, a onda tako može s Metallicom da uradi ko što je radila i ti onda vidiš, pa ta žena da sedne, da može da napravi novi žanr sutra ako hoće, ima znanje, tehniku, trud, sve. Evo, ja se nadam, možda će omaturiti pa će doći nešto u glavu. Mislim, verovatno to ide kao s godinama. Ide s godinama. I kad dođe dovoljno para, mada, znaš, opet kažu, da. Nikad ne znaš kad je dovoljno para. Ali. Pa, ne, okej, ja razumem, mislim, znaš kako, bože, ova čuvena glumica, Glenn Close ti je glumila u Warcraftu. Jel? Niko ne zna. Da. Pa nema je na kredicima. Da. Znači, onaj odvratni glupavi film po video igri Warcraft, Glenn Close glumi vešticu. Ja gledam film i kao, bože, je li ovo Glenn Close? Ma nije, ma jeste. I onda gledam na spisak glumaca i glumica, nema je. Pa onda kopam. Došao šleper, istovario, ona rekla hvala, u garažu, spakujte, ali nemojte da me pominjete. Ja sam Oskaruka. Da. Mislim, nemoj da glumim to, aj nećemo te. I to tako ide. Nisam to gledao, moram priznati, nijem uopšte pomačilo da gledam. Nemoj, ni slučajno, da. Teška glupost, ali kažem, dešava se to, da, znači da takve neke veliče. Pa ko što, bože, Sir Anthony Hopkins glumi u Transformersima? Koliki je taj šleper dolara, mislim? Zašto bi neko Oskarovac takvog kalibra trošio vreme na to, a da nije to. Jako bih volio da vidim recimo i u muzici i u glumi, filmu, da se malo manje vodi računa o zaradama i da ljudi krenu da radu onako za svoju dušu, što se kaže, pa da vidimo nešto novo. Pa zamisli da Spielberg snimi Avengers, pa to bi razvalilo. Zamisli da Scorsese uradi Batmana. Zašto to da, ne? Mislim, to bi bilo super. Zamisli da takve neke smelije iskorake, da pravimo tako, da ne razmišljamo, jer smo uložili 500, 1000, sve, i onda udaljavamo se teme, izvini. Pa ne, zapravo se približavamo ovoj, kako bih rekao, drugoj strani razgovora koja se ne tiče tvoje karijere muzičara, o tome smo dosta pričali, nego tvojih razmišljanja o muzici, a ja sam iz nekih svojih razmišljanja o muzici i onome što se danas dešava u njoj, zapravo i se odlučio na ovaj korak da pokrenemo ovaj podcast gde ću sa ljudima, kako bih rekao, do čijeg mišljenja mi je stalo i koje poštujem, moći da razgovaram malo na tu temu. Pomenuo si, zapravo načeo si tu temu muzike danas. Moje neko osnovno razmišljenje je da je ona danas zapravo uglavnom ili jedino zabava i da se pretvorila bukvalno samo u zabavu, da sve manje ima tu, kako da kažem, snagu i moć da
menja, pokreće na promene, navodi na razmišljanje, na, kako da kažem, pa čak i na bunt, što je rock'n'roll u nekoj svoj... Pričam check, o rock'n'rollu. Ček, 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 da. Da, pričam o rock'n'rollu, pre svega, kad kažem muzika, mislim na rock'n'roll. Ovaj, kako je tvoje mišljenje o tome? Mislim, kada je bio Nikola Vranjković ovde, on je rekao da se on s time ne slaže i da on ima neke primere i naveo neke primere koji su drugačiji, ali mislim da smo se ipak na kraju složili da su to uglavnom... kako bih rekao, primjeri se margine, odnosno da nisu ono što je dominantno u muzici danas. Pa ja se slažem s tobom. I drago mi je što je Nikola Vanković sede ovde, čovek koji verovatno zvuči najbolje u Srbiji danas. Ja ne mogu da zamislim da neko može da zvuči bolje od Nikole Vankovića. Slušao sam ga na pet bina, na pet gradova, kako taj čovek zvuči uživo, to je... Nema dalje, on je naš Peter Gabriel. Iz zlatnih dana. Mislim, pričali smo o tome, da. Sada ne lutamo mnogo, ali on pričao o tome koliko zapravo je važna ono stvar posvetiti se svakom detalju i razmišljati o tome sad, i uraditi što najbolje što možeš. Da ne odlutamo. Ono što on govori za tu novu muziku koja je takva kakva je. Ja mislim da si ti u pravu. To što o čemu on govori, naravno da postoje, ali to je na nivou incidenta. Znači, mi možemo govoriti, postoje bendovi koji su energični, koji razmišljaju svojom glavom, koji žele da promene svet. Mislim, zašto si osnovao benda? Bendovi, autori, ne mora to biti bend. Ne mora biti bend. Znači, želiš da promeniš svet, želiš da utičeš na njega i želiš da se baviš najvažnijim stvarima. Mislim, umetnost je doći do istine. Umetnik traga za istinom. Ti tragaš za istinom kroz lepotu i pokušavaš nešto ljudima da kažeš i da ih promeniš, da ih dodirneš, da ih dotakneš. To se zabavom ne radi. Većina je zabava, slažem se, a ti mali incidenti što se dese, to ostaje po nekim studijima, podrumima, underground doslovno, jer danas je u Srbiji stvarno, rizikujem da skliznem, underground je bit nasmejan. Ti kad izađeš na ulicu, ja kad vidim čoveka koji drži kičmu pravo, pleća napred, i koji je, ima lep osmeh i onako smeje se iz grla. Ja odmah pomislim da je iz inostranstva. I onda kao, ne, odavde je snovo nasilje. Prekrstim se, ja, nevernik. Znači, to je incident. Dobra volja, energija, izvoli, hvala, pomoći ću ti. To je underground. Gde mi sad pričamo o nekom bendu koji ima nešto da kaže, što se neće dopasti svima, što boli, a istina, generalno, ako ne boli, onda je stara vest. Znači, u takvoj sredini u kojoj mi sad stvaramo, znači, to jeste, ajde da kažem, to o čemu ti sad pričaš, to jeste i svetski problem, evropski problem. Da, upravo sam to htio da kažem, to nije Srbiji samo naše. A mi u na sve to imamo još jednu nadnaravnu situaciju simulacije života, kako mi imamo 10-15 godina već, gde je prosto, evo recimo, meni je drago što si ti sad mene pozvao ovde da mi pričamo, jer, znaš, moje ime sad više niko ne sme da zove, čak nikad se o muzici priča. Znači, nije sad o ti si mene zvao da pričam o politici ili, ne znam, društvu ili tako. Ne! Danas te ne zovu ni kad treba pričaš o knjigama i o muzici. Ko on? Ma šta će mi taj? Imaći samo problema ću navući sebi na grbaču. Tako da, to je na margini. To može samo da ispliva na nekom mračnom sajtu, na YouTube-u sa 200 pregleda, na najzabačenijoj bini Exita, što je by the way genijalno. Ja koliko god kritikovao taj Exit, pa to je riznica novih bendova koje čovjek može da vidi in vivo. Da, zanimljivo je to da zapravo jako puno ima, bilo jedno vreme, sad da ne odlutamo mnogo u priču o Exitu, ali bilo jedno vreme kritika na račun Exita kako ne pruža priliku nekim novim imenima, ali činjenica da u poslednjih godina zapravo ima puno stage-ova na kojima, ali da nekako nisu previše promovisani i onda dolazimo opet na taj, kako da kažem, teren današnjeg da bez reklame, bez marketinga, bez promocije, bez svega toga što prati, ti ne možeš da uspeš, jer... To što si rekao je tačno, osim ako se ne radi o takozvanim, jel da, fan bendovima. Znači, Iron Maiden dolaze na Đavu, ne treba ti ni jedan plakat, ni jedno gostovanje, ništa ti u životu ne treba. To će od fanova da dođe, uradio si posao. Ako dođe Metallica, ako dođe Rolling Stones i ako dođe veliko ime, ne treba mu reklama. Ne treba ti ni jedan plakat, ni jedan post, ni jedno gostovanje, misli problem s ovim, jel da, manje. E, ono što je Exit, nikako da klikne. Trude se oni i sve to, jeste, dajte nova imena, ali budite realni, nema festivala bez jakog imena. Setite se, Cure-a. Svi smo govorili istu stvar, jao, kasnite još, kasnite 30 godina, 32. Kasnite još ono,
pornografita i od dezintegratora. Mislim, ono, kasnite 30 godina. Ja doći će opet ispravni likovi da nam ovo, ono, jedan od najboljih koncerta na kom smo bili. 3 sata čovek svirao i kusur. Ulaz na exit, pun, a dan je. Kad si video da je krša ljudi ispred, pred kapijom, čekaju, ono, a dan. Da, ja čak nisam stigao na početak. I još, naravno, gužba, svi koji su u redu kiša, su da. Milenijalci, X-eri, boomeri, ono, plus, jel da? Da, da, da. Znači, da, dajte nam nove bendove da ih gledamo na manjim binama, jako smo željni da ih vidimo, ali dajte nam i, dajte me, ne možeš imati festival bez velikog imena, bar jednog, dajte nam, pa i taj Motorhead, nek se raspao gore, dajte nam... Dobro, to je bila poslednja prilika da vidimo Lemija. Poslednja prilika da vidimo Lemija. Da, ja sam to tako doživeo, da. Pa ja sam za ovo radio napisao, citiram, najveći uspeh koncerta je što Lemi nije umro. Umro je 3 meseca kasnije. 6. Ali 6. Dobro, to je to, da. Umro je oko nove godine. Za Božić. Bilo, da, za Božić. Da, da, da. Da se vratimo na onu priču o muzici, zabavi i trenutnoj situaciji. Pričamo o tome u vremenu u koje, kao što si malo čas rekao, posebno u Srbiji, u najmanju ruku, teško podnošljivo za život. 90-ih smo imali situaciju da je takođe bilo vrlo, vrlo, ajde da sad ne užasno koristim neke psovke, da, ali bilo je zapravo znatno teže jer je bio rat, inflacija, tačno, i sve te neke stvari, golo preživljavanje, pa je, kako da kažem, se pravo nijotkuda pojavila čitava jedna plejada bendova od kojih mnogi i dan danas sviraju. Zato što su verovali da mogu da promene nešto. Zato što smo, moram da kažem, Slobodana Miloševića tako srušili jer smo verovali da ćemo srediti ovu zemlju. Zato je na 5. oktobra izašlo 1 milion ljudi na ulicu. To su ljudi koji su hteli da ostanu u Srbiji i da od nje naprave lepu zemlju. Zato je sve to tako išlo, zato su bendovi postojali. Znam ja taj talas, ja sam bio srednja gimnazija, sredina 90-ih, pa fakultet. Ekstra bendovi, ekstra albumi i postojeći bendovi su imali dobar niz. Hteli su nešto da kažu, hteli su da se bune. Pa i njima nije odgovaralo, bio je rat, bile su sankcije, bilo je embargo, nismo imali, ma sećaš se, plata 8 maraka. Pa da, pa, mislim, a sad da ne pričamo iz ugla benda, znači treba se skupiti, otići na svirku, nešto objaviti, negde gostovati. Aj kupi da, Fenderovu gitaru za 1000 maraka, mislim, da. Kad ti tata ima platu 6. Da, ali su svirali na Jolanama, na Čajevcima, sviralo se, zato što su imali volju, hteli su. A onda mi danas kažemo, pa gde su studenti na protestu ili na koncertima, sve to, pa izvini prijatelju, on neće da ostane ovde. On neće da sređuje ovu zemlju, on samo gleda kako da pobegne ili da neko svoje malo ostrvo napravi pa da ga se to kao ne dotiče, što je nemoguće, by the way, ali ljudi imaju tu iluziju, ja ne bi da im kvarim. I zato je tako, pa ti stvarno misliš da se to ne odslikava na bendove? Pa naravno, da. Ta vrsta apatije je ono comfortably numbed Pink Floyd. E, ovo je neudobno numbed. Svi su utrnuti i svi gledaju da pobegnu odavde, da uzmu neke luck cash, da se zaradi za drop, samo je ništa više. I onda, pa dobro, imamo, svaki dom je sad praktično studio, tehnologija je nikad dostupnija i treba da je tako. I onda u toj apatičnosti, nevoljnosti, pazi, postmoderna, sad da ne se, postmoderna jaše ili jaše, aj stavi sliku s gitarom koliko ćeš lajkova dobiti na Facebooku i stavi sa slušalicama i sa zvučnom karticom. Moje lično mišljenje je da se sad u ovom momentu postmoderne, evo, usuđujem se to da kažem, malo je i sramota kad ti znaš da sviraš. Šta se to ovaj razmeće? Zašto se ovaj razmeće sad? Aha, šreduješ gitaru, aha. Ko, a u asi, šta glumiš, ja, u asi, opasano, ono. E, ja ću kliknuti like, ova ima macu, ima kucu na slici, on je dobar. Ti se foliraš, šta ti meni pokazuješ ovde, šta, vežba si 12 sati pa sad lečiš komplekse? Ne, to nije muzika, to je egzibicionizam. Ti meni samo pokazuješ kako, šta mi nabijaš na nos? E, u takvoj sredini, pa molim lepo, kompjuter, autotune i pričaj. Recituj. Ali ni to nije samo naša specifičnost. To je zapravo svetska situacija s muzikom danas. Ubilo nas je, ja krivim, Britney Spears, šalim se. Ove, ima jedan divan gif na internetu dostupan koji pokazuje top 10 prodaje u Americi albuma. U poslednjih, recimo, 70 godina. I posle drugog svetskog rata ti vidiš u svakom real time-u kako se prodavaju albumi ili da, u SAD-u. I naravno ta lista se menja kako godine prolaze, sve to, sve to. I sad, znaš sam na šta ta lista liči, to su Beatlesi, to su Rolling Stonesi, pa to ide, pa to dolazi Elton John, pa to je ovako. Kako su se pojavile rane 2000-te?
Britney Spears, Justin Timberlake, Beyoncé i ta ekipa. Miley Cyrus i to, da. Ona je posle došla. Da, kasnije, da. Bendovi gube trku. Danas, ja mislim da na top UK 40. Nema. Nema ni jedan band. Nema. Mislim, ako ne računamo te Maroon 5 i to u bendove. Ne, da, da, da. Ne, ne, ne. I ne računamo ono featuring, remix. Da. Ne, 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 ne. Vi nemate na top 40 u Velikoj Britaniji ni jedan band. To su sve solisti. Solistkinje. Jeste. Ili neki projekti, ili nešto featuring ovo, supporting ono. Nema bendova. A stanje u svetu, Welshmerz je takav, malo nade, malo apatije i svega, a s druge strane, cash ne moli. Preskupo je snimiti band. Jedno, lakše je napraviti zvezdu od jedne osobe, nego napraviti zvezdu od pet. Prodati brand kao band, a ne prodati brand kao jednu osobu. Danas na top 40 svi su solo izvođači. Pa već dugo, već jedno 7-8 godina. Već 10 sigurno, godina da, skoro da, nema da. Bendova gore, jer prosto su neisplativi. Ko će sad dolaziti ovaj s bubnjem, sad ozvuči bubanj, pa ceo dan snima i bubanj, pa drugi dan bubanj, pa ne valja, pa i da vede basistu, pa basista sad s njim da drnda. Da. To traje, to košta, ovako, profi muzičari dovedeš, oni se ništa ne bolje ne pitaju, ne piju, ne drugiraju se, dođu da, na da, vreme, da. Tačno srede, ova otpeva, aha, dobro, malo ćemo tu da autotunujemo, da sredimo, da napeglamo. Neke i znaju da pevaju, neke ne, i to se prode. Recimo, meni je super što rade Billie Eilish i njen brat, recimo. Znači, to je nešto tipa da mi sad dođe neki klinac i kao ja ga pitam šta slušaš, on mi kaže slušam Billie Eilish, dobro, ima nade za ovaj svet. Ta devojka je talentovana i ona je kod sebe kući, s bratom u sobi, napravila, e sad, ima ona izreka kakva je ova cool muzika gde nema muzike, pa Billie Eilish. Da, ima i ona svojih mana, naravno. Meni je tu premalo muzike. Dobro, ali... Ali taj izražaj, taj stav... Ali ona se obraća svojoj generaciji, tako da možda ne treba da očekuje da mi sad to razumemo. Znaš, to... Apsolutno. I ona šta radi je genijalno. Use u svoje kljuse, svoji resursi. Ma kakva kompanija, bre, šta vi meni radite? Imamo brat i ja talenta, napravit ćemo sami. Bravo, carice. Ja to ne slušam, pa ne slušam, ali bravo, carice. To je, kako da kažem, opet muzika koja je, dakle, okrenuta, da kažem, mlađim ili novim generacijama i ja čak i ne bih da mnogo pričam o tome, jer prosto ne bih da zvučim kao ono, znaš, kao onim Mapetovci matorci koji kao sad tu klincima da, nešto ovaj, pametuju. Mene zanima naša generacija, recimo, da li ti znaš koliko tvojih prijatelja sluša muziku uopšte? Koliko ih zanima da čuju šta se dešava? Da li su ostali ono zaleđeni u vremenu ili ih povremeno zanimaju da čuju nešto novo, makar novo od bendova koje su možda nekad slušali? Većina je odustala. Odustala, da. Znači, jedini ljudi moje generacije, moji prijatelji, koji su i dalje naloženi i napaljeni, su bili isti oni ljudi koji si u osnovnoj školi mogao otprilike da prepoznaš i da kažeš, evo, ovaj je otrovan doživotno. Znači, ogromna većina mojih prijatelja, inženjera, dizajnera, programera, profesora, nastavnika, što je negde prirodno. Gube se interesovanja, manje otkrivaju novo, neki ostaju zarubljeni u onom lupu i on drugara Slimana koji ne može da mrdne dalje od tipa Dirt, Alice in Chains, ono i ta. Znači, da, ne, tu je. Tu se zavrteo i sad to Stone Temple Pilots i to... 30 godina. 30 da. Godina i to i tako i, znaš, pa nešto malo Audio Slave, pa onda taman se ponadaš, aj izaće, ne, umre, odaj, umre Cornell. Da. Znači, deo njih je ostao u lupu, manji, velika većina, prosto to ide sa godinama, oni ne osjećaju potrebu da otkrivaju ništa novo, i naravno manjina nas koji smo stvarno bili aktivno umešani u muziku, i verujem da je to u svakom društvu tako. Da tu Srbija ništa nije posebna. Ono što smo mi možda posebni jeste što nemamo para, pa piratizujemo više nego što bi hteli. Jer ja zaista znam da ljudi, puno nas bi htelo da kupi original, ali nema novca. To nije samo kad je muzika u pitanju, nego generalni filmovi, softveri, i tako apsolutno, je. Da. Pa ne mogu video igre, a ne mogu žele. Znači, osim toga, i tih opštih manjih sloboda koje mi imamo u Srbiji, ne vidim ja da smo mi nešto posebno ekskluzivni po tom pitanju u odnosu na Evropu i svet, jer ljudi generalno, šta je Stravinski rekao, svi više vole da prepoznaju nego da otkriju. Emotivno je lakše čoveku da uloži napor da se obraduje na nešto što već zna i da ga digne pesma koja ga je dizala već 1000 puta, nego da uloži energiju da se primi na novu pesmu. To delo je ovako kontraintuitivno kad ja pričam, ali znaš i sam, zapravo je zaista tako, treba čovek da se pripremi da sluša novu muziku, što meni nedostaje
ploče i taj način starog slušanja muzike, gde konzument od artworka, omota, da. Do teksta kojim je napisan unutra. Ranije nije bilo interneta, pa sad mesečina bato, jel da šta peva. Pa i sad često na tim sajtovima gde ima liriksa možda nađeš na prevod ili na tekst koji nije baš da. I onda, najtačniji. Naravno, nije najtačniji. I onda smo u muzici zarobljeni ostali mi koji smo se stvarno aktivno bavili time ili svirali i oni koji su, da, bili otrovani od najranijih dana, oni i dalje otkrivaju i traže i rade. Ja mislim da se njihov broj niti smanjuje, niti povećava. Toga će uvijek biti tako. E, vraćamo se sad na ono premisu što si rekao. Problem je što ti ljudi nemaju manevarskog prostora da žive ispunjeno i da prenesu svoje znanje nekome. Zašto ti ja sad ne vodim ovaj razgovor na RTS-u ili na RTV-u, ili zašto na RTV-u ne može ili RTS-u da dođe neko da svira nešto dobro, nego slušamo samo trash. Da, ili čak i neki pokušaji koji krenu ne zažive, ili opet, ne znam, postoji na RTS-u emisija Bunt koju radi Branka Glaonjić, ali koja ima problema sa terminima, sa tako nekim stvarima, ima nešto drugo što je bitnije trenutno, pa se onda ta emisija ono pomeri za neki drugi termin i tako dalje. Znači, prosto imaš situaciju da ti je jasno da nisi baš tu, kako da kažem, neko na koga se računa, nego ajde to prosto kao... Da. Mora da bude. A sad paradoksalno, javni servis bi trebao da bude generator bunta protiv samog sebe. Da. Zato što bi javni servis, to je jedini medij na planeti, u svakoj zemlji, koji ima taj luksuz da plasira neisplativ sadržaj. Pa tome javni servis i služi. Mi svi građani damo pretplatu i onda ovaj u javnom servisu ne mora da razmišlja da li će hirurgiju neko da voli ili neće. Neki muzički urednik je to možda prepoznao kao kvalitetno i rekao je, slušaj, ovo neće gledati niko, gledaće jedan od sto, ali baš za tog jednog od sto, koji će reći drugom od sto, mi ćemo da pustimo ovo, jer mi imamo autoritet i znanje da vam kažemo da to možda valja. Da, tu kvalitet treba da bude jedino merilo, a ne to da li je to nešto sad gledano. Zato postoji TV pretplata. E sad, drugo je Pink, Happy i tako to. To su privatne televizije. Komercijalne, tako je. Ti ćeš da puštaš ono što donosi pare i ja, dogod ti ne kršiš zakon, nemam pravo da te u tome sprečim, pa neke to Twins, šta sad slušamo, trash. Neke Ceca, neke Wendy, šta već. Da, okej, to je njihova stvar. To je tako, pa je tako, ti imaš svu zakonsku slobodu da to uradiš. Problem je, naravno, kada javni servis koji nema taj pritisak ekonomski, koji dobija pretplatu, na kraju krajeva kad javnom servisu zagusti, tu je budžet Republike Srbije da uleti, on bi trebao paradoksalno da bude taj koji će da neprofitabilan materijal gura u etar i da zapravo radi protiv samog sebe. Pa to je ona Volterova. Gospodine, ja se ne slažem sa ničim što ste vi rekli, ali ću dati život da bi vi mogli to da kažete. To bi trebalo da bude maksima, ne samo BBC. Pa što bi to bilo ja protiv samog sebe, ne razumem, pa to je poenta postojanja. E sad ti pričaš kao inteligentan, obrazovan čovjek, a ne kao Dragan Bujošević, neka se ne ljuti ili se ponaša drugačije, ja se izvinjam. Dobro, da, okej. Znači, dok on se ponaša tako da mi daje za pravo da mislim da je takav, izvinite, iako ja negde verujem da nije, ali on bi trebao da zna tu razliku i da shvati da to nije, to samo deluje da je na izgled protiv RTS-a. Zapravo, ako on pusti nešto kvalitetno, ludo, buntovnički, pametno, subverzivno, pa napravit će generaciju novih slušalaca koji će tražiti još bolji kvalitet, još više zanimljivih stvari, a onda će i ta RTS morati da zapošljava ozbiljne ljude, stručne. Mislim, pa spojeni su sudovi, da li je moguće da to, svi to znamo negde. Znači, kvalitet će proizvoditi kvalitet, imaće pismenu publiku. Ta publika pismena će imati više standarde. Ti viši standardi će uticati da novinari RTS-a, muzički urednici, urednici informativnih programa, podižu normu svog programa. A ne, mi radimo sve obrnuto. Znači, bukvalno 30 godina smo, hajde gluplje, može to gluplje. Au, nemoj. A šta? Upotrebio si metaforu. Ne, objasni. Objasni publici. Tretiraj ga kao majmuna. Evo, ja baš volim kad mi se neko, kad upalim srećne ljude i stižu dolari i selo gori, a onako mi on sve objasni. Ne moram ništa da razmišljam. E, ovo je sad smešno, jesi skopirao? A on je loš čovek. A ovo je heroj, ovo je dobar. Nema sivo ništa. Tako funkcioniš, mislim, danas generalno 95% produkcije serija i filmova. Ali nema ništa gore, Peđo, nema ništa gore. Ali bolje mi milioneti daj, put gledaš. Bolje mi daj... kič, kemp i trash, bolje mi je to nego da me tretiraš kao da sam debil. Ma jasno, naravno, slažem se tu potpuno.
da li je stvarno kada napraviš bend i kreneš da se baviš muzikom neophodno da ti okruženje bude tako nepodnošljivo da bi imao šta da kažeš? Ili bi trebalo da nekako u startu to već imaš kao razmišljenje da ti želiš nešto da kažeš i da onda kreneš da praviš bend ili da praviš sam neku svoju muziku da bi nešto kazao? To je apropo ovoga da nekako mi se čini da je danas muzika uglavnom zabava, a da je malo neka namera da se nešto kaže. Znaš kako, ako bi uzeli tačnim iskaz da ti je potrebno loše stanje u društvu da bi imao dobre bendove, pa onda bi Afganistan imao fantastične bendove. Kažu da ima tamo nekih bendova. I koji... ja jako, one metalce, ja to moram da vidim. Da, ja to, da. Pazi, možda i ima. Možda u Severnoj Koreji postoje. Problem je što da, loše stanje u društvu može kanalisati bunt, može ga generisati i on se umetnički može eksplodirati bilo kojoj formi umetnosti. Filma, muzike, slikarstva i tako dalje. Problem je što sam ja tu malo marksista i onda meni to izgleda tako da dok čovek nema zadovoljene one osnovne potrebe, da. Primarne potrebe, a sad čak ne mislim ni na materijalne, nego na duhovno stanje, da on ne može, nije u stanju, recimo sećaš se 90. dobro si pomenuo. Dakle, tada ništa nije valjalo, bio je rat, sankcije, embargo, plata 5 maraka. Međutim, ti se sećaš, postojali su još iz socijalizma oni repovi, nazovimo ih ostaci. Što kadrova, što prostorija, što studija, što udruženja omladinskih ovih onih. Čovjek je mogao da nađe probu da svira besplatno, maltene. Jeste. Uz vezu. Danas toga nema. I imao si gotovo svako ili bar malo veće mesto gde se mogu odeš da sviraš. Da, dom omladine, dom kulture ili već nešto. Još nismo uništili u tranziciji sva ta socrealističke, te gigante betonske, gde si ti mogao u domu kulture da nastupiš u svom selu od 1000 stanovnika. Znači, postoje neka zadruga, neko udruženje, gde tu ima još tih članova normalnih, tako da kažem, koji su mogli te klince i klinke tadašnje da proguraju i da oni nešto urade, da se ostvare. Znači, od sviranja. I, ne manje važno, postojala je publika. Ljudi koji bi to slušali. Mi konkretno. Baš mi, ti i ja. Da. I onda smo mi, nama je tad bilo u tom užasu, zapravo dobro, jer se sviralo puno, nastupi su bili, koncerti godine, po klubovima, ovako, onako, i probalo se, zaista, sviralo se, nastajali su bendovi, nastaju i sada, ajde ne crnimo, stvarno nastaju. Ne, daleko od toga, naravno. E, problem je što je sad čovek koji je dat internet i država je rekla, evo ti snađi se, sam iskopaj, sam pronađi, čovek je lenja buba, ne radi tako, ja mislim. Pa da, ima ta teorija da kao što ima veći dijapazon mogućnosti da bira, da će on zapravo sve Tačno. Manje da se odluči da bilo šta izabere. Tačno, to je ona varijanta. Ako odeš u prodavnicu, imaš dva modela farmerki, jedna će ti stajati bolje. Kupit ćeš ih i bit ćeš srećan. Ako ima 200, imaćeš 19 njih koji ti tako stoje dobro, pa imat ćeš kupiti jedne, imat će onih 18 da te muči. Nikad nećeš biti siguran da li si kupio, da. Prokletstvo širokog izbora, da. Apsolutno. E sad, taj marksistički deo. Znači, mora postojati softverski i hardverski preduslovi da bi bendovi nastajali. Softverski je ono sve što trpamo u naše intelektualne duhove procese u mladom čoveku. Pa onda i hardverski u našoj okolini treba ti gitara pojačala prostorija. Mislim, ja mislim da smo mi ubijeni softverski u pojem. Da smo mi, ne šalim se kad ovo kažem, nama je IQ pao. Gadno. Znači, ja se sećam pre 10, pre 20 godina, pa i pre 30 godina. Nama pada IQ. Nama, kažu, ukus se pogoršao. Čoveče, mi ne umemo da sabiramo dobro kao ranije. Sposobnost govora, konstrukcija rečenica mladih ljudi koji nisu imali dikciju, školske performanse, makar znaš, ono kao deca kad smo učili predstave, ja tek sad vidim koliko je to bilo dragoceno i moćno iskustvo, a kao dete sam uzimao zdravo za gotovo. Da ja kao klipan od 10 godina naučim neki tekst, izađem pred 100 roditelja, nastavnicima i učiteljicama, i sad ja tu nešto pričam, ovo ono, ja nisam ni bio svestan, pa tako se učiš da radiš ovo. Da, javni da javno nastup, govoriš, tako žvani, da. Da te ne bude trema, da ne moraš da čitaš, da nisi premijerka Srbije, pa da umeš nešto i da kažeš povezano. Da imaš u glavi bar 50 knjiga nekih kvalitetnih, ono, pa da, eto. Softverski smo preklani. I kad neko kaže zašto nema bendova, novih, mladih, više, da, nema ih, jer ih ne vidimo, nema ih, jer
Ali evo ima i Mihajlo iz Dreda, pa se baš javio na Facebooku i rekao je, evo, u Novom Sadu ima, nešto, ima 60-70 aktivnih alternativnih. Uvek ima u Novom metal. Sadu tu između 50 i 100 bendova stalno svira. Imaš čitavu tu Haligali generaciju novih bendova koji više nisu ni tako novi, već postoje 5-6 godina od Vizelja i Scheisser Bitter Lemona i tako dalje. I svi oni sviraju, imaju oni svoju tu neku generacijsku publiku, ali čini mi se da su zatvoreni zapravo ne oni svojom voljom i željom, nego prosto nekom vrstom barikade da im nije dozvoljeno da oni idu tačno da idu dalje od te neke publike na koju su direktno usmereni. Evo sve si objasnio, znači ti imaš jednu vrstu umetnosti koja je po definiciji neprofitabilna. I onda na tu neprofitabilnost ti još dodatne nedemokratske blokade nanosiš, kao što su nepristupačnost javnih servisa, prostora, skupe su studiji, mislim sad ko hoće da vežba mora da plati studiju, nemaju sva deca da plate sat vremena, 2000 dinara, koliko je. Pa čak i kad ih je više. Znači, kad dodaš te institucionalne probleme i kad dodaš, ali to ne mogu da naglasim koliko je važno, softverski smo dekodirani da budemo ljudi. Ja mislim da smo mi negde između homo sapiensa i neandertalca. Mi tonemo. Klizimo ka tome, da. I onda kažu, pa dobro, Igore, je li ovo dno? A ja 20 godina govorim, nema dna, ima samo pad. Mi možemo da se vratimo na nivo australopitekusa. Mi možemo da jedemo spoda kosti. Mi možemo da jedemo jedni druge. I onda može gore. Pa može, zaista, ja tebe mogu pojesti na više načina. To nema kraja. A ovo što vidimo u muzici, pa to ti je samo jedna manifestacija koja je to igrom slučaja tebe i mene boli više nego prosječne ljude, koje uzgred apsolutno zabole za sve ovo što ti ja pričamo. Ja čak mislim da oni ne razumeju o čemu mi pričamo. Pa ne, a kako da kažem, zato i radimo ovo kao YouTube emisiju za one koji razumeju. I meni se to s jedne strane dopada. Ja mislim da zapravo ono što si rekao malo pre, zašto mi o ovome ne pričamo na RTS-u? Mislim da ni pre 40 godina smo pričali o ovome na javnom servisu, pitanje koliko bi to bilo zanimljivo, kako da kažem, široj publici. Ali jedna da duša bi bila zagolica na makar, dvoje, pa bi rekli ja nisam sama. Slažem se, da, potpuno mi je jasno sve to što ti govoriš, ali mi se čini da upravo zato ovi medijumi kao što je internet, kao što je YouTube i ostali, kako da kažem, ostale platforme, ti nude priliku da i nekome ko nikad u životu ne bi, sad recimo neko ko sticam okolnosti, govori srpski jezik i zanima ga stanje u srpskom rock'n'rollu, može to da sazna tako što će naći na YouTube-u, kad će onda gleda RTS u Australiji. Nema interneta, pa ja bi se obesio na tavarnje šunke odavno. Tako da mislim da je okej, šta htio da kažem, nekako ne očekivati da to sad kao mainstream mediji više to razumeju. Mislim da oni retko šta uopšte više i razumeju, da su one nekako toliko zatvoreni u svojim krugovima, da ih zanimaju samo ono, kako da kažem, te neke najdirektnije stvari, najosnovne, najjednostavnije, ono, izvršenje najjednostavnijih svakodnevnih stvari, bez razmišljanja o tome šta je zapravo njihova uloga. Pa da. A da je naša kao ljudi koji smo, kojima negde do nečega stalo, u ovom slučaju u muzici, da probamo da to nekako, kako da kažemo, dopremo do onih ljudi koji to zanimaju. Možda je to utopija, možda ja sad to pričam. Stoji to što si rekao, da, nama je data ta visokotehnološka platforma gde mi možemo da se izrazimo, dopremo do ljudi i sve to, ali novinari smo. Ne postoji onaj, znaš da to mene izbacuje iz takta, ono, imaš daljinski pa promeni. Ne, ljudi su lenji, neće promeniti. On će da gleda šta mu daš. Ja bih jako voleo da je taj daljinski upravljač tako super stvar, koja, međutim, to ljudi ne koriste. Evo, ma znaš i sam, ne koriste. I onda kad neko kaže, pa dobro, nemoj gledati ako ti se ne sviđa, a meni iskoče očnjaci Margaret Thatcher. Znači, ne možemo tako da razgovaramo, zato što na televiziji rade, da prosti građanstvo, ljudi koji znaju šta je dobro po vas. Jer kad dođete kod lekara, jel kažete koju ćete terapiju da uzmete ili vam lekar kaže? Čekaš da ti kaže lekar. Ako kojim slučajem kažeš nešto lekaru što si našao na internetu, on ti izbaci napolje. Izbacite napolje. Idi leči se na Google-u. Uđeš u apoteku, ne uzimaš sam lek, da ti je apotekar. E, kad upališ televizor, postoje neke čike u kutiji, u radiju, TV-u, oni su profesionalci da znaju šta ti treba da se informišeš, zabaviš i utrošiš slobodno vreme da uživaš. Obrazuješ, da. Obrazuješ. Znači, informacija, zabava, obrazovanje. Mi smo se školovali za to, mi to volimo da radimo, mi to umemo da radimo i mi,
a stvarno nije patronizovanje, mi stvarno znamo što je najbolje po vas, kao lekar, samo što mi vam serviramo etar, a ne lekove, injekcije i terapije. Mi vam propisujemo šta je dobro za vaše zdravlje. E, kad to ode dovraga, kao što je otišlo dovraga, pa onda kažemo, pa dobro, uzmi vitamin C, stavi malo vode, a ti gangrena, ono, naš, pola noge otpada. E, pa to, ja kad god vidim onu Žikinu šarenicu, nemam televizor već jako dugo, ali kad god vidim Žikinu šarenicu, meni je to tako. Titanic tone, orkestar svira. Gangrena na nozi, popi čaj, proći će. Biće bolje. Pa biće bolje tih 5 minuta, ali ne negujemo ljude. Javni servisi, to stvarno više ne postoji. Škola, da ne govorim. I onda kad ti dete, od kritičnog perioda, od 5. do 15. godine, kad to dete nije baždareno, kad to nije naviknuto na... Daću jedan primer, mislim da će mi ljudi bolje razumeti. Kad sam bio dečak i kad sam gledao kviskoteku, uvodna špica za kviskoteku je naravno Super Trump grupa, Child of Vision se zove pesma, nije nevažno, i to je meni tako se doimalo i onda sam ja našao taj album kao dete, mene je to strahovito plašilo. To je bila muzika, malo onako tema, to je bila muzika koju malo ja scary, nisam da. Razumeo. I to je bilo poslednja pesma na ploči, da. I ta, te numere, i to je meni budilo neku vrstu nespokoja. Ja sam jako nelagodno to slušao, a istovremeno mi je prijelo. Jer sam čuo neke zvuke koji su stvarno lerovani, odsvirani lepo. To su čudne, dobre, kvalitetne harmonije, ali u meni detetu bude neku nelagodu. Evo, ja se skoro 40 godina posle tačno sećam kako sam ja morao da prelomim tu nelogodu u sebi i da kažem onoma, zavolećeš ih kako znaš i umaš. Ima da ih slušaš dok ne povratiš ili dok se ne uplašaš totalno. Dan, mesec, godina, a onda, ne znam, Smici izdaju album, ja dete, ono. Šta je ovo, čoveče? Pa ne znam, dođe punk. Exploited. Pa ja kad sam Exploited kasetu dobio od komšije, to je meni bilo ono, ju, kako možeš ovo da... E, aj, usudi se. Usudi se da ga poslušaš. Progutaj, stisni zube, nemoj, ne valja. Jednom, dva put, 502 puta. E onda kažeš, aha, sad već pravim razlike, sad diferenciram. Sad imam širinu duha da prihvatim i jedno i drugo i peto i 95. pa da možda i formiram neki stav koji ima neku vrednost. Ne mora obavezno, ali bar da ima neku vrednost, da umem nešto da prihvatim. Ne bi da zvučem kao džangrizavi deda, ali to softversko dekodiranje, ta uništenost naših moz, naših duša, ako hoćeš, to 20 godina što su nas deevoluirali. Ti sad imaš generaciju novu koja je izrasla, koja niti ume da priča, niti ume da govori, niti ume da sluša muziku. Oni ne. Ti kad, evo ja pitam, moja sestra je 94. godište, pa ima i ona te neke drugarice, sve to mlađe, starije. Nije ni ona više dete, sam imao već koliko godina, ali kad je bila, po 30 uskoro, ali kad je bila mlada, klinka i sve to, e onda to njeno društvo, ja ih pitam kao šta slušate i onda oni meni kažu šta slušaju, mislim katastrofa. I ja ih pitam zašto. Oni kao, kako misliš zašto? Pa okej, slušaš tu i tu pevačicu, zašto? Pa dobra mi je, pa dobro, zašto ti je dobra? Pa kao, ajde sad kod dete, ne, stvarno, objasni mi šta, evo ja ću ti objasniti, ja ću ti reći zašto ja ne slušam. Daću ti 10 razloga. Ti mi daj 2, zašto je slušaš? Ona će, svi će reći istu stvar, dobar mi je ritam i dobra mi je melodija, groove, kao to nešto, groove. Šta, da. A dete jedno ni ne zna šta je ritam. Da, to baš ritmo nešto i, da. A nju ne diže to. Nju diže refleksna sinaptička funkcija. Znači, to nije promišljena emocija. Doživljena emocija, ajde, promišljena emocija. To je refleks pavijana. Kad ti pustiš trap i kad krene bum, bum, ti si tu pesmu, jednog sam pijanog Rusa pitao na egzitu, on je Poljak, neki živoje u Londonu i mi se tu nešto sapili, družili, kao Poljak i Rus, otkud vi zajedno. Pa kao živimo u Londonu, rekao, okej, okay, da. Kad ste kod Engleza, sve je moguće. I rekao, pa kao, šta slušate trap? Rekao, mame ti. Kako se to sluša? Stano, zašto? I on kaže, pa dobar mi je. Pa rekao, isto, zašto čoveč imaš 30 godina, mlad si, ono živiš u Londonu, da, i slušaš trap? E, on je mene tu otreznio. Pa znaš, to je način života. I pravo je. On to sluša u teretani, on to sluša na radnom mestu, on to sluša u prodavnici, u automobilu, dok radi,
dok, on te informacije procesuira kao ja vazduh što udišem. I on ako ne dobije taj kik, njemu bukvalno ono centar za nervni sistem ne može da odreaguje i onda tek može da proizvede ono oksitocin da se luči sreću ako dobije taj udarac. Jer on onda kaže ja jako dobar bas. Ja kažem ja sviram bas. To nije bas. Znači trap, svi kažu da je najbolji bas na svetu, a mi basisti kažemo ne, to nije bas. Mislim, to je Darth Vader koji prdi silu. Znači to nije instrument. To je woofer na 30 Hz, ja, to je strašno. Znači, da, to je sub neki. To je bukvalno da tako kitovi kontaktiraju kada će se pare, ja ne znam. Znači, to nije bas. Kao ti znaš šta je bas, pa znam šta je bas. Bas je Let the Sunshine, ceo album Kose. To je bas Biblija. Poslušaj to, pa mi uporedi sa trepom, pa ćeš vidjeti na što mislim. E onda njih to tako drmne na nervnoj bazi. To je refleksno zadovoljavanje potrebe kao nužda. E onda pustiš trap, pustiš novi pop i mentalno si kakio. I olakšao si se. Malo si lučio sebi oksitocin, dopamin, to te malo dopunilo. A da ti drugoj osobi verbalizuješ šta je tebe tu potaklo. Nemoguće. U prosto proširenoj rečenici. Pa onda imamo problem. Ako ti ne možeš na tečnom srpskom da objasniš šta te je razgalilo u nečem tako moćnom i predivnom kao što je muzika, imamo problem. A, kažem, ovo Lane na Exitu, stvarno, ja sam mislio da su 90. Ne znam zašto na što misliš, pa mada bile, nisam bio, da, ali... Pa, da. To trap gruvanje... I... A mislim da sam, zapravo ima sad već jedno 5, možda 6 godina, kako mi se nekako javilo da je to neka budućnost koja nas čeka, ne samo na Exitu, nego na da će to biti zapravo matrica na većini tih nekih velikih festivala, matrica. Da sam odlučio da tu više ne posećujem. Mislim da je taj Cure o kome pričaš poslednji Exit na kome sam bio. Sve ih je više, sve češće. Sad ja neću ne branim ja ljudima da svire ili nešto, ali ne, naravno, apelujem na ljude koji znaju bolje da prosto naprave selekciju, pa ja znam da je YouTube ultrademokratičan, ali on nema kriterijume. I ja stvarno nisam toliko postmodern da mogu da kažem ono, ma, kriterijume ćemo sami da napravimo. Ma sve, umetnost živi svuda, umetnik je svako. A onda kažeš, pa dobro, zašto bi ja sad... Kriterijuma mora da bude, to je... Bojim se da kriterijumi moraju da postoje, na YouTube-u ih nema. Osim ovih strogo zakonskih i fair use i bla bla. Ali mi govorimo o etici, ne govorimo o pravnoj nauci ko krade kome materijal. I onda stvarno onaj nesretni mravojed iz boljeg života, onaj monolog njegov, onaj epizoda kad poklanjaju ovom nesretniku ocenu. Evo ja sam se smeo tome kao dečak, mravojed je bio u pravu. Kad, jel da, Voja Brajević treba Draganu Bjerogrliću, tinejdžeru, da pokloni trojku iz matematike. On je Terminator. Terminator. On mu je dao, zaslužio je trojku i sad problem je likovno. Tako i sad je. Ovaj moli profesora likovnog da mu da trojku, da prođe vrlo dobar, da dobije nasledstvo. I sad ovaj zapeo neće da mu da. I ovaj u zbornici, pa čoveče, ono kao, to je, ovaj ga loži i kaže kao, pa znaš, živimo u 21. veku, to je vreme kompjutera, matematike, informacija, ne. A ovaj mu kaže, živeće u ružnim zgradama, u ružnim stanovima, slušat će ružnu muziku, sve ćete svesti na brojeve, na plus i na minus. Čovek mu je održao bukvalno etičku bukvicu u roku od 3 rečenice. Zašto on brani taj svoj stav da taj dečak mora da bude baždaren? Da bi mogao da oseti u duši, kad ga takne lepota. I to, znaš, ja sad zvučim stvarno površinski, izgledam kao neki mrgut koji sad tako je ljut na decu. Žao mi ih je. Ja gledam 5000 ljudi na Fusion stage-u gore kod sata, kod muzeja, koji skaču i provode se uz nešto što, kao kad pustiš Kubrickovu Odiseju, samo unazad. Znači, monolit odlazi. Ti bivaš majmun, pa ideš nazad u amebu. Ne ideš napred da praviš sad alat od koske. Ne. Vraćaš se u amebu. Pa možemo i dalje da odemo, pričali smo. Znači, meni je njih žao, plače mi se,
jer ja sad tom detetu da priđem, detetu, mladiću, devojci, nebitno, kako bih ja, uvijek se zamišljam, kako bih ja njemu dotakao srce. Recimo, doću da ga ganem nekom rečenicom ili nekim gestom. Pa kako to da uradim? Kad si ti u egzaltaciji skakao na tekst koji se bavi vaginalnom manipulacijom dostojno, a nije bijelo dugme, ono staro. A tu su sklonište. Pedikulis pubis, ne. Aha, baš to sam mislim. To da, nebitno. Da. Znači, ne taj ono, čobanski rok izlet, nego ti doslovno o nekim vaginalnim manipulacijama za protivpravnu, materijalnu, imovinsku korist. Evo, advokata da zoveš da protumačiš tekst koji je jedan besmislen lup na 50 herca. Ono, znači, kako ja tebe da animiram kad je tebi to dobro? Da ti šta, pustim korni grupu, cvetak, devoječice, livada, pa ono udario bi me. Trlababalan. Trlababalan. Sad, da, ne znam, da, vidiš. Okej, okay, to je druga krajnost. Da, jasno, da, da, ali kapiram. E, da, i onda kad taj čovek se iskače tako na vaginalnu manipulaciju posredstvom ucenjivanja i fizičkog nasilja u kući, pa zašto ja da budem iznenađen kad ono ne osjeća empatiju prema psu koji gladuje na ulici ili prema ženi rođenoj u stanu? Čovek koji je sposoban to da uradi na sceni tako da se da mu se pukne duša na dva dela, na takvu prostotu, e, onda ja tom čoveku ne mogu da priđem, em se plašim šta je taj čovjek se kadar da uradi. Da, da, i zato jasno. Ja kažem da je turbo folk neviđeno zlo. To je zlo koje kvari, to je, čini ljude glupavima, a prvi preduslov da bi se zlo dogodilo je glupost. Pošto je zlo autodestruktivno i glupavo samo po sebi. Znaš, čovjek da bi bio zao mora da bude jako glup, jer čovjek koji je jako pametan i zao je psihopata. On nije zao, on je bolestan. Inteligentni, genijalni ljudi koji čine zlo se leče. On nije zao, on je bolestan. Da bi čovjek bio zao, ono, pogan, znaš na što mislim, ono đavolje seme, mora biti glup. Neobavešten. Nebažan. Da, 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 jasno. E, to pravimo. Mi ceo svet pravi, ne samo mi. Da, pa upravo to, to smo već rekli na početku. To bih zapravo voleo da imamo u svakom od ovih izdanja podcasta, to je da sagovornici kažu neke svoje, idemo prvo od koncerata koje pamtiš za ceo život. Znači, ne mora to biti samo jedan, može biti nekoliko, mora da bude domaći, strani, može da bude potpuno ono tvoj izbor, ali neki koncert koji onako, kako da kažem, to ti je to, kao tu si se osjećao baš, što se kaže, nikad bolje u životu. Pa, ja sam malo proklet čovjek i onda meni nikad nije dobro, zapravo. Ali, dobar, možda ali, se nisam baš najbolje izrazio, ne izbegavam, znaš ne, šta hoću da znam, kažem. Ne izbegavam da. Odgovor, naravno, vrlo je jednostavno. Najbolji koncert u Srbiji je održao Phil Collins u Beogradskoj areni 2005. godine. To je zapravo bilo neko čak otvaranje te Beogradske arene, ako se dobro sjećam. Jedan od prvih koncerata koji se desio, tada je David Copperfield isto dolazio sa mazioničarskim šovom, znači pre imao sad već 18 godina. 2005. Beogradska arena, Phil Collins dolazi na koncert, Rastko Pavlov i ja idemo, profesor iz Karlovačke, pevač iz Generacije bez budućnosti, moj drugar, on je dirigent, muzičar, akademski. E, nas dvojica smo seli na dupeta. A nismo fanovi Phil Collinsa. To je najbolji koncert ikad osviran u Srbiji, ja sam bio na preko 1000 koncerata, možda ima bolji, ne garantujem, ali što sam ja video i čuo, ne slušam Phil Collinsa, nema dalje od toga. Ja uvek kad dođem na koncert, to znaš, pa i ti verovatno radiš, prvo što radim, idem kod tonaca. Da, da, da vidiš. Odem ja lepo tamo gde su mix pultovi, da vidim s čim oni rade, kako rade, ko su ti ljudi, pa dok se masa gumila, ja to razdam. Phil Collins je doneo opremu koju sam ja prvi put u životu video. Te laptopove, to nisu laptopove koje sam ja vidio u normalnoj prodaji i koji se uopšte bave programiranjem, to je nešto drugo. Ti snagaši dole, ta mikseta, to je bilo kao da si iz Enterprise-a iz 24. veka onako izvadio nešto i donao u Beograd. Mislim, ti vidiš da je to mikseta, ti vidiš, aha, tu mu je snagaš, aha, tu je rek, ok, ovo bi moglo da bude to, to je nešto. I naravno, pod jedan to, i pod dva, ono, ekipa za koju je malo reći da su nabrijeni. Znači, ta njegova posada onako u crnom, kao specijalci ninja izgledaju, kojima može ono, zemljotres i atomska bomba pored da padnu, ništa ih ne može omesti ni u čemu.
znači bez daljnjeg najbolji koncert na kojem sam bio, tehnički, zanatski, 120 minuta u sekund, 11-12 ljudi na sceni, back vokali, dve gitare, bubanj za njega, bubanj za ovoga, ton, izvedba, pevanje, ne ide dalje. Najveći, pisao sam za dnevnik reportaža, najveći problem je što je savršen. Nema pad ni jedan, da možeš bar malo kao da se osjetiš. Neverovatno. Dalje, recimo, najprijatnije iznenađenje mi je bio R.E.M. u sali Beogradskog sajma, to je isto 2004. ja mislim, ili 6. Da, tu nisam bio, ali tu je bilo raznih nekih opričnih mišljenja o tome da je bio loš zvuk, da se nije baš sve lepo čulo, da... To su oprične mišljenja koje su vrlo utemeljene. Problem je bio u tome što tamo gde sam ja, sad to je sajam, tamo gde sam ja stojao... Jako teško zna da bude dobar zvuk. Da. Tamo je, pazi, to je beton, to je staklo, to je katastrofa. Međutim, tamo gde sam ja čudom stojao, na toj galeriji, u kombinaciji sa tim njegovim Rickenbackerom rasplinutim, kakav oni već zvuk imaju, mellow, da, da. I ta rasveta s tom neonskom kišom, to je izgledalo kad su pevali The One I Love, ono, evo najež, ne ide dalje. Opet, nisam neki fan R.E.M., ali to je koncert bio samo takav. Baš, a opet, za razliku od Phil Collinsa, tu nisam nešto otpadao na zvuk. Da, imao je puno mana. Sajam je to na kraju krajeva, ali njima leži, volšebno njima leži. I u takoj kombinaciji to je ispalo. Recimo, Iron Maiden sam slušao tamo, ne radi. Okej je to, dobra je svirka, ali nije mi za sećanje. Pa u tom prostoru nije bilo je boljih koncerta. Pa slušao sam gomilu koncerta, slušali smo tamo, ono, Tivery Corporation, koliko puta, Sleep, ove Faithless-e. Da, to je dobar sajamski prostor, ali nije akustično. Definitivno. Nije Faithless bio u hali sportova? On je bio u hali sportova, da, ali mislim da su bili i na sajmu. To ne znam. Posle, ali ono u sali sportova je bilo ono kad mali su pomrli od toplote ljudi. Ono je bilo strahovito. Ne, bio sam i tamo, mislim. Jel da užas? Recimo, taj je bio dobar koncert. Zatim, Vrisa generacije i generacija bez budućnosti, Kazina Spence. Pre 32 godine. Rane 90. Da, nekad je tamo kod Kadice je bila Kazina klub, onaj, eto, tamo što je Stavra iznao onaj džinovski bubanj, onu tamu, ali je to bila dobra svirka. Mislim, za mene od 14 godina je to bilo genijalno. Dva benda, Krkanje, i valjda su Magoogies and Drugs bili, taj bend postoji više, ono, kao predgrupa neka, ali tad je taj period Kazine, kad mi je jako bilo drago što smo tamo izašli, i nauživo sam se super. I recimo, ajde, Phil Collins ovo, tu su neki, Metallica je bila dobra na JNA. Ubili su. AC/DC je bio dobar na JNA, ali... Bolja bila Metallica. Ali je mene bila bolja Metallica. Da, bolja bila. I to je opet neka 2005. recimo četvrta, kad su bili i mlađi dovoljno. Čak možda i treća. JNA. Čak možda i treća, ali da. Ima 20 godina. 2003. jeste. Recimo da je bilo 20 dobrih godina od toga, to je zvučalo neverovatno dobro i ekstra, a posle su malo razočarali na Ušću i sad idu godine... Kako to već ide, nemaju performans kao ranije. Na Ušću je bio onaj Black, kao godišnjica Black album. Tako, da, pa su išli u nazad Black album, sećam se. Bio sam i tamo i dobro, okej je bilo, daleko od toga da je bilo loše, ali nemaju, nisu bili onako zategnuti, ono na ujedanje, kao Pitbull na lancu da te pusti, ono, to je stvarno bilo fantastično, i energija, i odsvirali su dobro, i bio je dobar Satriani u Sava centru. I bilo mi je drago što sam Lou Reeda gledao u Sava centru. To je baš bio emotivan nastup. Jer on je već kretao da to je 2007. recimo 8. On je već kretao da biva sve stariji i stariji. I jako mi je bilo drago kad sam, to je peta što čini takve koncerte, kad ljude pogledaš oko sebe i onda vidiš da koliko znači da konačno dođu i vide tog čoveka i da ono, evo sad sam, ali nisam zaplakao, umro je Wayne Shorter, čuveni jazz muzičar, i ja sam shvatio da ja više nikad, da ja ne mogu da gledam Weather Report. Svi su mrtvi sad. Mislim, Zavinal je mrtav, Jaco Pastorius je mrtav, Wayne Shorter je umro. I ima ta specifična seta, specifična vrsta patnje u čoveku, kad shvati da više band nijedan, taj neki, neće moći da čuje uživo. Gotovo. Jeste. I onda kad odeš na koncert i vidiš tog Lou Reeda i okreneš se oko sebe, vidiš neke ljude koji mogu očevi da ti budu i majke i kojima zaiskri oko. Jer slušaju tog Coney Island Girl, razumeš? Da, sad tu tako odmah od njega, pored onog Tai Chi Kineza
koji izvodi poteze, jer se Lou Reed lečio i prešao tu filozofiju. E, vidiš, to su moja braća i sestre, taj starac i starica kojima zacakle oko, jer ja njima posle koncerta, ja znam kako da ih naljutim, kako da ih obradujem, kako da ih smirim, kako da ih uznemirim, kako da ih utešim, sve znam njima da kažem. Zbog te iskre u oku na toj pesmi. A ove orke u Rukhaije kad siđu dole, ja ne znam šta s njima da radim. Plašim ih se i žao mi ih je istovremeno. I kažem tako tu, i tad je i... To je bila ta zlatna koncertna sezona, druga polovina 2001. dekade, kada su i Simple Minds došli, kada je Simple Red došao dva puta, opet neki bendovi koji možda je obavezno ne slušam, Deep Purple je bio tri puta više, ne pamtim, standardno dobri koncerti, Jet Rattle sam gledao, to mi je bilo jako, jako drago, i dobro su čak i zvučali, samo što je Ian je bio bolestan, nešto je, prehlađen je bio, pa onda to radilo kako je radilo, ali da, nažalost, Phil Collinsa, on se povukao jadan zbog starosti, već je i gluv, ne svira više. Pa i Tom sad koncertuješ malo po 20 godina. Sad će biti 20 godina tom koncertu i Lee Sklar na basu i onaj crnac bubnjar i ceo taj band, to je ne znam kako su to izveli da tako zvuči, kao da si pustio CD i onda je hala dala samo reverba na dvojku, onako malo da ti uvati, da te zaobiđe taj zvuk, da napravi pun krug i naješ. I to tako radi i njih je 12-ak, tuce ih je na bini, niko nikom ništa ne smeta, svi su ozvučeni, znaš, ovaj promeni gitaru, pa kad promeni gitaru, ja čujem da je promenio gitaru, je taj rad. Znaš kako to je, to su tako dobri momenti, pa onda ta balada njegova čuvena In the Air Tonight, jel da, znaš, to ljudi koji ne sviraju ne znaju, najteže je svirati tiho, jako je lako grmeti i bubnjati. Da, najteže je svirati ono piju pijanisimo, kada otvoriš notni tekst pa ti piše gore p-p-p. Tiho i jedva čujno. Aj to odsviraj frajer opet 10.000 ljudi. I onda krene ta pesma, da, to zvuči savršeno, svaki feedback je na mestu, svaka distorzija je tačno jedva čujno, da treba grune kad grune, utihne. Evo, nema. Još ga niko nije nažalost nadmašio. Hoćeš o lošijim koncertima da priješ? Ne, samo onim koje pamtiš. Mislim, koje pamtim? Da. Možemo da se prebacimo na albume? Kako da ne? Da. Albume koje dan danas možeš da slušaš od početka do kraja. Ima ih jako puno. Ima ih jako puno, ali da, ima ih jako puno. Možemo pričati kogod hoćeš. Evo, recimo, ajde, pomenuo sam Weather Report, pa onaj njihov album Heavy Weather, to je 7. i 8. album po redu, to su već 80. ako se ja ne varam, nemojte mi uzeti sad tačno, svestan sam savršen da to nije najbolje od Weather Reporta. Oni su prva 3-4 albuma stvarno bili onako pokidali, da. Izuli iz gaća, međutim, ovo je lična priča koja mene opet vraća u taj flash neke druge države gde sam ja dete i ja to slušam preko javnog servisa i osjećam isto onu dozu straha i straha od nepoznatog i onako stid me što ne uživam u tome, a svi uživaju u tome, ja sam jako mnogo uložio vremena da ja shvatim zašto je to dobro i kasnije sam shvatio da je to, neka umivenija, to je više mainstream pop verzija tog benda Weather Report, ali nije to više ono džeziranje kakvo je bilo i sve. Međutim, to je stvarno od Birdlanda da pustim, da voze i da to ide jedan iz jedan. Pomenuti Kosa, musical Miloša Formana, to je čisto moj basistički defekt, to je meni bas biblija. To stolko šlifa odsvirano znanja, umeća, old school musical, koji inače opet ne volim, ali taj album stvarno mogu da slušam samo kao basista, da ono, i to nema, to je bukvalno precision, kao Ampeg, Fender, kabel i, znaš, ne, prsti. Nema, šta ćete više, kakvi procesori, distorzije, kompresori, prsti, 4 žice. To mogu da slušam. Recimo, dan danas mogu da slušam Appetite for Destruction, Guns N' Roses. Od početka do kraja, do Rocket Queen, ono, taj prljavi bugi me opet vraća u te 80-te i kažem, setim se onog User Illusion koji je došao posle, dupli album, koji je bogat, luksuzan, to puca, to vrca, to zvuči sočno. Ne, ovo su kopije Gibsona, upola kanala manje, upola vremena manje, pola pijeni, pola drogirani, ali taj prljavi bugi, gruva i roka. Znači, to mogu da slušam dan danas koliko god hoću, na iznova i na iznova.
Mogu Oxygen, Jean-Michel Jarre da slušam iznova i iznova. Mogu da slušam Trojku Cepelina. Trojku? Uf, od Immigrant Songa. Da, dobro, slažem se. Da, da. Ono, i to ide, prvo ide, ovaj, bože, Jimmy Page ide prvo na, onako na levom zvučniku, onako, tam, ta, da, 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 pa ga nastereovati kasnije. Ja, to mogu da slušam do beskraja, beskraja. Dobrim delom, jer je na tom albumu Since I've Been Loving You. Mislim da je to najbolja balada na svetu. A, ljudi obično pomisle Stairway to Heaven. Zato sam ja rekao, aha, kao ne. Četvorka, ali... Znaš šta je što sam? Stairway to Heaven je pod jedan ukradena, ali nije to problem. Ona je previše košer. Stairway to Heaven je... A mo, nije ona kriva za to, ja mislim. Ne, ne, pa sad ja zvučim stvarno, ovo je ne traženje dlake u jajetu, ovo je traženje dlake na Siriusu B. Znači, to je fantastična, kultna, epska numera, sve to. Međutim, spreman sam da stavim ruku na oporeklu vrsta i na principiju i da se zakunem da je Since I've Been Loving You najbolja ljubavna pesma koju čovek smisli u rock'n'rollu. To je patos. Eto. I taj onaj njegov... Ma kako on otpevao to? Just one more time. Let me hear you. No, no, no. Eto. Ta emocija, ta težina, taj Gibson Page, da se onako... Sad, okej, okay, možemo govoriti i Achilles Last Stand, to je za bubnjare. Znači, ko nije slušao Achilles Last Stand, onaj Bonzo jedna noga. Nema dupe. Da, nema dupe. Da. Uf, trojku slušam, Cepeline. Cepeline su inače bend koji stalno, svakih 10 godina ih ponovo otkrivam. Kao i David Bowie, to je neverovatno. Znači, svakih 10 godina će uzeti neki album, ono Ziggy Stardusta, ili nešto tako, i reći, jao, čoveče, kako mi sad ovo zvuči nekako drugačije i bolje. A ti si samo sazreo i sve to kod tebe se malo promenio, ali ti shvatiš da je... Percipiraš stvari malo drugačije, malo drugačije, ali zapravo, da, otkrivaš puno toga što ranije nisi razumeo. Da, da. A umetnik te dodiruje na iste one neuralgične tačke za koje zna da će ti otključati te čakre koje će te opet u nekom drugom kontekstu navesti da dođeš do istine, oko svega se vrtimo samo, do istine da dođeš. I onda opet tako te ploče koje uzimam, kasete nekada čak, da, ovaj, koje mogu da vrtim stvarno non stop, evo sad sam uzao ovaj Velvet Underground i niko, znaš, ono, da, to stvarno čovjek može da sluša večno, iako to nije neka vrhunska muzika, da se ne lažemo, znaš, ali to je negde ploče da ja mogu da je vrtim, ja inače volim jako live albume. Uh-huh. I, ako su stvarno live? Live, da, i recimo ploče koje, što ti kažeš, mogu od početka do kraja celog života da slušam su recimo Peter Gabriel, Secret Life. To mi je strahovito bitan album, on je bio u punoj snazi, Ben mu je bio u punoj snazi, Manu Kače, Tony Levin, ritam sekcija, joj, čoveč. Nema dalje što nema, kaže. Ali i to još taj, ja sam jako slaba njega, pošto pominjem Weather Report, Jacko Pastorius je bio genijalan basista, virtuoso, ali njegov stil meni nije ono što bi ja birao. Da, niti da, me, da, da, da. Nema dalje, on svira fantastično, ali to, ta vrsta virtuoznosti na tom jazz mid-range takom, mene nešto ne otključava čakre, baš prvoligaški. Tony Levin kad uvati ono Red Rain, ta lajna, ili Shaking the Tree, da ono plete, kad voze. Da, da. Ali to, znaš, onako što kažu playing in the pocket, to je termin za basiste, znači onako playing the pocket, znači budi u tom džepu, takta, nemoj da ispadaš, ali unutar tog poketa ti možeš da praviš dinamički i ritmički neparne, da ne ideš ono krompire. Da, dok si u poketu, ti možeš malo sinkopirati neke stvari, pa ga onda produžiti u kontri bubnjaru zapravo. To njih dvojica rade. Znači, on je bukvalno Tony Levin i Liz Clar, on svira Phil Collinsu, da? Oni su basisti koji krompirom mogu da me najaže. Znači, on može da lupa cele note ravne i da samo preseče takt na pravo mestu, da ne odsvira. Znači, bukvalno tišinom može da me digne. Jer on lupi pa zastane. I onda ima to, recimo, svima toplo preporučujem Land of Confusion, ali ne Disturbed. Slušajte original Genesis, kad su Phil Collins, Rutherford i ekipa tamo. Kako je Liz Clark odsvirao bas sa sintom onaj moment. Te nepravilnosti na refrenu, kako on kasni i kako zapravo svira nesviranjem. To je neverovatno. On pravi tempo tako što preskače određene note i tuče krompire. Čista genijalnost. Ali volim, kao opet kažem, Peter Gabriel, Secret Life,
neverovatan dublje album, Live After Death Iron Maiden. O, pa da. Dupla ploča, da, da. Od Churchillovog govora na početku. Da, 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 da. Možemo, možeš samo da vrtiš ploču, nikakav problem nema, slobodno ostavi. Lou Reed, Transform, može. Ceo album, odma iza odma, Ramonsi, isto imeni, može, non stop. Police, bože, Outlanders de Namur, prvi. Od početka do kraja, taj punk reggae, samo vrtati, samo vrtati. Pa i dobro, ja sam polisoman, ja njih obožavam, tako da možda čak, evo, bit ću pošteno, ajde, sva četiri albuma Polisa, osim Synchronicity-a, zato što je Stingov. Da. A, tu je već bilo jasno. Da, šta ta, se sprema, da, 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 to je najzreliji njihov album, ali ta prva četiri albuma Polisa, Outlandos de Amour, Regatta de Blanc, Zenyatta Mondatta i Spirits in Material World, to mogu da slušam non stop, samo to i sve. E, Synchronicity je problem zato što se Sting previše čuje. To više nije Police, to jeste Police album, ali to je njegov. Tu je on skapirao šta da, ti u životu treba da postaneš dalje, da, milijarder da. I rekao je, momci, hvala, bilo mi je zadovoljstvo, sad znam. Ne bih još više zadržavao. E, baš da. To, snimio je Every Breath You Take i rekao je, a dakle tako. Da, da, da. To ste da. Hteli. U redu, u redu, hvala, da, da. Nema problema, sad znam. Tu puca sve i odatle ide. I ovaj, da privodimo kraju ovaj razgovor koji mi je bio jako prijatan i zabavan, moram da ti kažem. Hvala ti. Iako, i meni. Mislim, zabavan možda nije prava reč, ne u kontekstu one zabave koje smo pominjali, ali bilo mi zapravo zadovoljstvo da pričamo. Ovaj, a to su pesme koje voliš i koje bi volao da si ti zapravo, čiji bi volao da si ti zapravo autor? How Soon Is Now. Aha. Što nisam Johnny Marr? Kako je tu? Ta gitara, ta jeste, gitara. Da, jeste, da. I taj njegov blentavi vokal, tako nakalemljen nepravilno. Znači, on kreće nešto tipa, ja znam da sviram, mislim, ja sviram tu pesmu bas, naravno, ne izvodim je nigde, samo sviram sebi za dušu, jel da, i ono, uvek me nervira kad ovaj uleti tako na potakta, razumeš, ali tačno treba tu da uleti. Jako mi je žao što to nisam komponuo. To mi je tako ono dobra pesma, znači ta gitara i taj delay ono, znači to recimo. Užasno mi je žao što nisam komponovao Fortress Around Your Heart od Stinga. Englishman in New York mi je, da prostiš, Pussy Choice, to bi svako voleo da je komponovao. Mislim, ta pesma, taj bridge, ta tema, ta težina, on pevao o geju zapravo u New Yorku. Samo što ranije nije smeo da kaže to, jer je još bila fama, to su 80. ne zaboravite. E onda, ta pesma stvarno je, ali to je, opa, prelak izbor, Fortress Around Your Heart, to je prvi solo album Stingov, Dream of the Blue Turtle. Taj refren, taj aranžman, te modulacije, recimo ja se palim na pesme koje imaju bridževe i meni je bridž generalno najvažniji deo pesmi. Zato volim, poštojen Stingov rad i generalno on ume to, Englishman in New York ima onaj jazz bridž koji se završava tekno onim bubnjem. Suva genijalnost. Nedavno si analizirao bridževe na Facebooku. Da, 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 nedostatak bridževe u pesmama, užas. Da, jest, da. E, i onda se Sava Nikić, naš drugar iz benda Azapet, ubacio i rekao, kao, pa čoveče, imaš u Englishman in New York jedan od najboljih bridževa, da imaš bukvalno sve žanrove. Pazi, da, genijalnost. Jest, jest. Znači, ti multižanrovski bridž ubaciš u jednu pop onako pesmu, a završiš taj bridge sa elektronskim kikom, ono, pa kako si bezobrazan, čovečano. Ali uglavnom Fortress Around Your Heart, to je sa, ovaj, pesma njegova prvog solo albuma, kad je otišao iz Polisa, gde on, Omar Hakim lupa bubanj, isto show program, Daryl Jones bas, on je prešao na gitaru, Daryl je posle otišao u Rolling Stones. Uglavnom, znači, ta pesma nema bridge, ali ima četiri modulacije u sebi koje te vrte da ni ne znaš da bridža nema. Jer svaki put kad pomisliš pa gde je bridž, on stigne, pređe na sledeći, a on dođe već u refren, jer je sama strofa je izmodulirana tako lepo, tako pametno. To Sting ume malo da pretera, nekad onako, jol, sva si ti dobar. Malo se hvali koliko znali, stvarno, to je tako lepe harmonije. Tako može lepo da ih sašije, da, recimo, krivo mi je što Evidence nisam smislio Fate No More. Aha. To, sećam se još razgovora kad se ta pesma pojavila,
baš na temu koliko je to zapravo pismena pesma i jedna od ono najpismenije napisanih pesama u kao rock and rollu, popularnoj muzici. Da ono, pustiš ono, da pustiš recimo The Real Thing i da kažeš evo šta samo par albuma posle, koliko smo... Nije... Aha, da, da, poređenje. Od Real Thinga, ide Angel Dust, pa ide King for a Day. Za samo dva albuma, koliko je bend sazreo u svakom smislu, sviračkom, emotivnom, tehničkom, studijskom, to zvuči bombona. Jako mi je žao što tu pesmu, recimo, nisam smislio. Zatim, ja sam sad u stare dane postao progresivac i onda proger sam onaj nemoguć. I puno stvari od Brian Wilsona mi se dopada, Porcupine Tree ili što god projekat. Svima preporučujem koji nas gledaju i slušaju da morate slušati Porcupine Tree. Divan je band i recimo pesma Arriving Somewhere But Not Here, Deadwing album. Isto Deadwing i još par albuma su od Porcupine Tree. Mogu stvarno da pustim da sviraju samo. Ova pesma ima 12 minuta. Da, znam, to ljudi, to ne može da ide na radio, ali ajde frajero napravi pesmu 12 minuta gde je bridge zapravo pesmu u pesmi. Ajde budi smeo, napravi tako putovanje. I stvarno, jako mi je žao što takvu pesmu, niti sam snimio, niti ću ikada, nisam toliko talentovan da bi mogao da je snimim, a jako bi jako želeo. Recimo, žao mi je što nisam Lurida, bože, Dirty Boulevard. Eto. To je ono što bi recimo Marcello hteo da bude. Neka se ne ljuti, divan je umetnik i sve to, ali ta vrsta tribuna uličnog, koji ima neki stav koji menja društvo i hoće i može. Volio bi da on ima recimo tako neki izražaj, kad ne govorimo o klasičnom pevanju, nego praktično ono bardovskom recitovanju. Da. Neki takav izražaj, Marcello sam se tako pomenuo, znači, on super radi to što radi, samo što ovo je u muzičarskom smislu tako jedna kompozicija, ono, daj mi tvoje siromašne i obespravljene da se popišem po njima, to piše na kipu licemerja u Njujorku. E, tako je jedna kritika da čovek može da se izrazi i da ima slobodu da se izrazi i da osjeti poriv da se izrazi. E, onda možemo pričati o nekom srećnijem društvu gde će, pa, opet, zvučim sam sebi kao ekser. Čekić ko me je svaki problem kao ekser. Vidim kao ekser, ali zaista... Ne možemo očekivati da se malo upristojimo ako temeljno ne radimo na sebi, ako na društvu ne radimo temeljno, a mi smo, čini mi se, u nikad gorem položaju. Nego muzika, da, muzika treba da nas sredi i zapakuje. Stvarno, eto, volio bi više da me, recimo, nedostaje mi situacija kada me ove band Idols, oni ludaci neopevani na Exitu. E, oni su me poslednji izuli iz gaća. Da sam otišao na neki band i rekao, ej, aj čuo sam nešto, pričaju ove, daj da vidim šta se dešava, i da onda u jednom momentu vidim na Facebooku i u Messengeru da svi šalju poruke, ljudi dolazite ovde gore, ovo nije normalno. Fale mi takvi momenti da me neko divno, divno tako istrese iz sopstva. I evo vidim koliko je sad spala knjiga na par slova, evo sad se u Matku tamo izlazi onaj rusinski centar, ima svirke po gradu. Pa ima. Da, i ovaj... Ali to su sve mala mesta, mali klubovi. Mali zabrani naši. Ljudi, jeste, da, i to su... Gde ćemo se mi tako okupljati i... Sad, ovo ti govorim kao proger, koji, znači, mi smo najužasnija publika na svetu. Znači, najgori slušalac muzike je slušalac progresiv roka i metala. Znači, mi svi zajedno treba da se kaznimo, ja ne znam samo kako. Znači, mi smo najodvratniji ljudi na svetu. Zašto to kažem? Pa zato što kad odemo na koncert, mi smo ubeđeni da sve znamo i da sve umemo i da smo jako delikatni, posebni i osobeni. A onda dođemo tamo i gledaš 2000 klonova svojih. I ne znaš ko je gore. Isto izgledamo, isto govorimo, isto stvari nosimo, istu muziku slušamo, iste argumente u razgovorima koristimo. I to postaje neizdrživo. Meni neizdrživo. Znači, ja sam, evo, potpisujem da smo najgora. Znači, kad mi neko kaže da je proger, ja se već onako kažem, aj, joj, dobro, ajde, čujem koliko si zabrizao. Pa kad krene opet, znaš, ono, pa slušaj, prijatelju, meni je opet, ono, čista genijalnost sve, ali spusti doživljaj. Molim te, pa ne, ali znaš, to je pa rekao, znam se, ajde, idemo onda na Emerson, Lake, Palmer. Pazi, danas kad pustiš Emerson, Lake, Palmer, zvuči nadrealno dobro. To je dan danas, to su hitovi neki super, ali publika im je nesnosna.
jako smo uobraženi, arogantni, mislimo da smo popeli celu, svu pamet sveta i što je najgore, užasno smo uniformni. Ja kad odem na pro koncert, kažem ti, to je katastrofa, svi smo isti. Dobro, bro, imaš svest o tome. To je, kako to je jedino što nas razlikuje od turbo folkera. To i znanje muzike. Ovo je odlična, odlična misao za kraj. Hvala ti puno što si bio u četiri zida. Nadam se da ćemo se vidjeti ponovo. Hoćemo, samo zove. Ćao. Hvala. Ćao.